Dobroveče svima. Vozimo 193. našeg podcasta, evo još malo, još 7 emisija, pa punih 200, ko bi rekao. Pre nego što krenemo, ja bih samo da čestitam praznik svim našim gledaocima i onima naravno koji nas ne gledaju, a muslimanske su veroispovesti, dakle sve najbolje i primite čestitke od srca. Počeo India Wells. Prošle nedelje smo onako malo pričali, čekali smo žreb, mada zapravo kako to, a za žreb smo znali, kako to i uglavnom bude, utorkom se svašta nešto izdešavalo, pa ćemo malo prokomentarisati te događaje i eto, krenuo je turnir, to je ono što je zapravo i najbitnija tema ovoga o čemu ćemo večeras pričati. Sami smo, Viško, ja nemamo gosta, ali eto, ponovo smo na okupu, nismo po odmorima, skijanjima, mada jesi vidio kako je počeo da pada sneg, veje, de. Jahorina, Koponik. Jeste, fenomenalno. Baba Marta udarila, a ja moram evo ovde sa tobom Tomasi. Sada da sedim. Ali vidiš ti kako je sudbina prokleta. Malo si poranio sa odlaskom. Treba jedin kasnije. Da, ja se pridružujem, naravno, čestitkama. Kao što si rekao, i ništa, mislim, možemo tenis, možemo i Oskara. Pa, dobro, da, Oppenheimer, jo? Pazi kako ja nisam ogledao, znaš. Zezaš me. Ne, iz jedinog razloga što traje 3 sata i nešto i ja bukvalno ne mogu da sastavim 3 sata kao da sad sedem i da ga... Da držiš fokus. Pa dobro, za malo sa noletom da prođeš 3 sata, da držiš fokus. Kad sinoć? Pa da. Da, pa da. A, preksinoć. Sinoć je Alcaraz radio. Je li tako? Pa dobro. Pa da. kako kriviš prostor i vreme, vratu, kako si... Warpuje. U warpu sam, kao Memento, u stvari, što je i Nolanov film, jedan od mojih omiljenih filmova. Mislim, ja ga obožavam. Isto Nolan. Isto Nolan, da. Jedva čekam da gledam Oppenheimera, stvarno, kažem ti, samo da to nekako vreme, to nađem i Interstellar mi je stara strava film, i Inception, i... Baš ima dobre filmove. Mada je onaj Tenet prethodni njegov mi je, nisam ga ukapirao, moram da priznam. Gledao sam ga možda jednom ono puno, ono full fokus nisam ukapirao ništa, onda još jednom i nije mi se svidu uopšte, ali ajde. Od jednog reditelja jedan film da ne valja, da ti ne jedne, to je sasvim okej. Procentualno, potpuno... Mada, u stvari, sinoć je pobednik John Cena. Kaka car. Pa, brat. Pa, znači, sve pada u vodu, čovjek izašao go i završena priča. A nije skroz go, brat. Pa dobro, imaju papirića. Šta ćemo? Ako tako mali papirić... Šta ćemo? Šta mu vredi ono višići ako je papirić ovoliki, a? Aj, moj sina. Neka cena, a? Pa sad. Mada, realno, pazi, realno sam tako građan. Pa ja bi, ja sam ne bi oblačio nikad. Ja bi go vodio podcast. Pa što si? Pa što, zato što nisam građan. Ajde, da kreneš ponovo u teretanu. Mislim, morat ćeš da radiš jedno 17 godina da bi dostavio to, ali... Okej. Pričao si mi da imaš neku ideju. Pa da. Ako tu ideju... Počnemo da treniramo. Okej, samo... I to je dobro bilo gledano Viško protiv Viška. I ne znam zašto stvarno ponovo ne krenemo sa tom temom. Ajde da to malo onako... razložimo na sitne činioci da vidimo šta nam valja činiti i da oplemenimo kanal sa još jednom glupošću. Znači da Viško postane zgodan i mišićev kao John Cena. Ja ću biti Nebojša Cijena. Nego šta ti bih, pusti to sad, ajde. Margot Robbie, Emma Stone. Tu da te ja čujem da prokomentarišeš malo. Šta, styling? Ili generalno? Styling i sve ono. Pa mislim, nisi mi stavio iz iste kategorije glumice, moram te priznam, što se mene tiče. Stvarno? Što se mene tiče, dve potpuno različite kategorije, ali neko ostane tajna koja je u kojoj kategoriji. Tebi su iste kategorije. Nisu, ne, nego sam ih samo opomenuo, znaš, kao ajde, pričali smo o jednima, sad malo o drugima. Dobro, ajmo tenis, kod krenut na Oscara, ajde mi pričamo o tenisu. Pa sad, pa pazi, Oscar je, mislim, dosta je popularan, znaš, dosta se priča o Oscarima raznoraznim. E, da. Da. I ima strašan tekst danasu. Izašao je baš povodom toga. Samo moram da kažem još da sam gledao Anatomiju jednog pada. Opasan film, ali stvarno opasan film. Dakle, toliko se ništa ne dešava, a toliko je dobar, toliko je... Mislim, dobio, šta mi reći Ivana, za najbolji scenariju. Je valjda dobio Oscara, ako se ne vrame. Da. Tako da to stvarno preporučujem. Ozbiljna priča.
koliko god infantilno i naivno izgledao Barbie, nosi, čini mi se, mnogo jaču poruku nego što se na prvu loptu čini. Ozbiljno, malo analiziraj tu priču. Ovo je previše. Znači, pazi ovako. Gotovo, tenis, ajde. Pazi, da je, ali još ne samo temu htio da ti kažem. Novak. Indem vrlo. Još jedna tema, samo da je Baki ovde sada sa nama, a to mi je krivo jako što ga nismo pitali, da prokomentariše malo stylinge, outfite i toalete. Prisutnih na dodeli Oscara u Los Angelesu, on bi tu bio onako prvi, tu bi se snašao stalno, znaš, da li ova boja u modi, da li ona boja, da li ovakav kroj, onakav kroj, to bi bilo vrlo interesantno. Tako. Ništa, Novak, Indian Wells. Novak i emisija nam se zove Hej, haj, baš nas brige, vozamo se na taljige, mislim da je greško napravio ovaj naš... Da je briga i taljiga, a ne brige i taljige, jel? Da, na kraju ja. Briga i taljiga, a ne je. Ovaj, kao što piše. Kako? Taljiga. Baš nas briga, vozamo se na taljiga. Tako ide u tekstu. Ovde je. Jako gunđe. Pa ne, ali taljiga je jednina, taljig je množina, jel? Ali u tekstu ide, hej, baš nas briga, vozamo se na taljiga. Tako ide u tekstu. Jebeš, sad ću da pogledam kako ide tekst tačno. Pa ne znam šta su napisali, nema veze. Libu, dibu, dabu. Ajde, gledaj. Dobro, to. Dobro, bam, neću ništa da znam. Ima glupih tekstova stoji, da. Ali evo sad da ti kažem kako tačno ide tekst. Ništa, ako smo manuli, omanuli smo, još jedna stvar da se podelimo. Da hej, je... haj, baš nas briga, vozamo se na taljiga. Eto kako ide tekst. Znači, ja je na kraju. Dobro. Ništa, vi se javite da li je burek sa sirom ili sirnica, da li su knedle, da li su gomboce, šta je, kako je. Ajde, ubi smo ljude na početku, daj da pričamo o tenisu, molim te. I evo, igraju se mečevi trenutno. Čekaj da vidimo, Fis izgubio od Norija prvi set 7-6, 4-3 gubio drugom, i dvojica se ozbiljno kokaju. Rune dobijemo Zetija, to su dva meča koje su trenutno, da. Koko Gauff je dobila Bronzetti 2-0. Kako si izvukla Gauff? Seti 5-2. To je Burel. 4-0. 4-0. Ne, u trećem je bilo 4-0. Treći set 4-0 i 5-2. I 5-2, da. Izvukla se, čak su bile i neke onako lopte, neki necovi su bili baš ono. Pa mislim, prosto, ono, sreće prati hrabre. Odigrala je hrabre u tim trenucima, igrala je muški, što se kaže, i... Eto, evo je sada na putu da zapravo prošla već drugo kolo, odnosno njen treći meč. Dobro, Dole Hajde i Juan sada igraju, ali ono što je bitno reći da mi ćemo noćas da gledamo lepo, to je studijutru rano iz naših toplih domova. Tako je. A pivke, brate moji, šta ti kažem? Pivke, samo napred, ne daj se. Da. Bad luck. Cepaj, uz tebe smo. U žrebu si ti baš iz oko Novaka da radiš noćas. Kako ti se čini Novak ovaj prvi meč koji odigra? Pa onako, malo da strese rđu. Znaš, nije to mene. Sada već počinje blago da zabrinjava šta se dešava sa njegovim servisima. Dobro. Znaš, to je ono što... Ovo ostalo okej, štelovaće on to, nije to ništa toliko strašno, fino vidi loptu, čisto udara, relativno su dobri uslovi koji im odgovaraju. Doduše, ona lopta, ne znam da li si video koliko brzo postanu čupave do besvesti, samim tim i uspori, onda je jako teško i pritisnuti to i izrizikovati malo, znaš, onda moraš da se usporavaš, da vučeš spinove, da ideš na tu neku siguricu. Kažem ti, samo 8 servisa, ali već neko vreme on kuburi sa tim. Nikako ritam da se poklopi pravi. Šta se tu dešava, ne znam. Ali, sem toga, jedan onako sasvim dovoljan meč za početak, posle pauze, posle baja u prvom kolu, Vukić je odigrao. Izašao na teren onako da se bori. I to smo i videli u drugom setu, posebno kako je počeo da pogađa i svoje servise i forehende, i odigrao je stvarno dečko fantastično, osim tog mlitavog bekenda.
Dobro, jedan od tebe. Dobro, pitam samo, ne, sve ostalo uradio sjajno. Znaš, i stvarno je onako namučio Noleta, do duše opet se videlo da od Đokovića sve zavisi. Nije to sada, ne znam, nijakakva tajna kada se to primeti, ali definitivno je ovaj tako. U svakom slučaju, dobro, onako malo strese, rđu, pršinu i krene. Da, apsolutno. Mislim, ja nisam ne očekivao da neće biti oscilacija. Naravno, dakle, oscilacije moraju da budu i na kraju krajeva i ne treba gledati najbolje izdanje Novaka u ovom trenutku, u ovoj fazi sezone, pošto znamo da hoće da tempira i formu i telo, da budu najjači kada je najvažnije, ona dva slema i olimpijske igre, tako da meni je važno ono što sam vidio da je fit. Dakle, bilo je malo zadihanosti, ali to nije bio onaj nedostatak snage, nego samo nedostatak mečeva. Tako da će to kroz mečeve da sigurno stekne, to ništa sporno, prvi set, mislim, stvarno sve je ono super. Dakle, ti već odmah vidiš da je to to. E, sada, samo koliko će biti tih oscilacija kada dođu ozbiljniji protivnici, to ćemo da vidimo. Malo je na početku trećeg seta bilo napeto, malo je bilo naš poen po poen i moglo je da bude i... Pa dobro, tu je lomio, tu je onako igra na procente, na taktiku. Jeste, jeste, ali znaš ono, to je Novak i ti znaš da se on neće spaničiti i čak i ako njegovi navijači kao jao, ne smo sada da gledamo, on prosto... Mirno, gradi i dočeka taj trenutak. Znaš taj kako, servis u pravo si, sad pazi, ajde, zapravo drugi servis je bio najveći problem konkretno u tom meču. Ali je baš, nije štedao drugi servis uopšte. Znači, njegov drugi servis je išao prostečno, je išao, recimo, 170 i nešto na sad, znaš, tako da... Što je dosta visoko. Što je dosta visoko, ozbiljno je tukao taj drugi servis. Imao je preko 10, ne znam, da li imao 11, 12 sasova na kraju meča, dakle, samo što, ajde, to nije u kontinuitetu išlo, nego nekako onako kako smo navikli. U serijama. Ali ja mislim da će to da slegne sve nekako, mi se čini da je to... Stoji da u Melbourneu tokom čitavog turnira nije pronašao onaj pravi ritam servisa od početka do kraja, to je punih 6 mečeva, best of 5, to nije malo definitivno, ali ne znam, ja mislim da nekako to sve ide, da je to skroz zakljeno. To će, pa dobro, to što kažeš fit je, to se kod njega više ne dovodi u pitanje da li će da bude fit, odavno su gotove one teme, have a problem with my breathing i ostalo, znaš, to je davna prošlost. Jednostavno ima rutinu, ima način kako se sprema i to... Pazi, bio je dnevni meč, znači bila je dosta visoka temperatura, bilo je dosta teško da se igra, sve je to on lagano srezdio, znaš, tako da zbog toga kažem, mislim da u tom smislu nema problema i da samo eto nekoliko meča još da odigra i da će doći onako... Dobro, sada je Nardi, isto čini mi se protivnik po meri, ne bi tu trebalo da bude nekih poteškoća. A mislim da to stvarno ne bi smelo da bude poteškoća. Nema Nardi loptu koja može da ošteti Đokovića. Pazi, on igra dosta agresivno, on igra dosta brzo i taj forehand poprilično jako udara. Ali kažem ti, ove čupove posle tri udarca su već u problemu lopte. Da, u stvari još se nije kod njega sleglo, sve on ima 20 godine, još uvijek nije kod njega ipak došla ta stamenost i ta snaga generalno i tela i udarca. Tako da upravo si... Iako on i igra agresivno i kreće se sjajno, to je stvarno, dečko je brz kao munja, nema kako bi mogo da ga probije generalno. Da, neka varijanta de minora, ono, što se tiče kretanja, otko znam, ako bi mogo nešto da sastavim. Znaš, vrlo interesantan mlad teniser i još jedan u plejadi Italijana koji su stvarno počeli da prave odlične rezultate. I vidiš još jedan dečko koji će igrati protiv Novaka, a da mu je sad bukvalno svaki meč koji, svaki, ali od 5 mečeva 4 igra protiv dece koji su mu lepili postere po zidu. Pa da. I evo, Luka kaže, imao sam, kaže, Noletov ogroman poster na vratima od moje sobe, mada moj Federer, numer ono, znaš, iza Federera kaže da je najbolji teniser ikada. Tako da, Nole, ako je to čuo, to Nole čuo, bit će... Da mu da dva gema. Da. Možda Rođe dođe, evo, bio juče gledao Oscara. Možda skokne sad odista. Da, nešto i vozio onaj bajs, valjda, i nešto električni, nemam pojma, nešto je bilo na tu temu. Pa dobro, čovjek se bavi životom, znaš, viđaju ga po tim gala svečanostima, sad onako krenuo.
Maksimum. Dobro, Alcaraz odigrao ta dva meča, odigrao protiv Arnaldija i Ože Aljasima i ako malo je sad, malo se mučio protiv Arnaldi, izgubio taj prvi set, pa onako... Da, koliko je, šta je bilo posle? Posle, jedan. Jedan game, posle da. Posle mu dao jedan game. Ove, a onda je protiv Ožea juče odigrao, pa znaš šta, ja mislim da je to bio njegov najbolji meč od početka godine uz onaj sa Kecmanovićem kada je Mišu u Melbourneu ovaj, ostavio na koliko, 4 game. Da, da, tako da, to je baš igroko mašina. Da. Deluje dobro, deluje spremno, naravno sa zglobom je sve okej, okay, ono zbog čega je ovaj, Rio otpao. Ferrero je tu, mislim da je to mnogo važno. To je njemu krucijalno. To je njemu stvarno, ima tu interakciju konstantno sa Ferrerom. Nisu više tako verbalni kao u jednom periodu kada bukvalno nisu zatvarali usta jedan i drugi. Znaš, malo su skapirali da je to malo mnogo i da to prosto nije ni za imidž dobro, a i da samom Carlosu to verovatno baš ne može mnogo da pomogne, pa su sada malo to onako, ali vidi se prosto koliko je njemu važno kada je Ferrero tu u boksu i to pa dobro, lice znaš, mu daje. Čovek od poverenja, jednostavno da, da. Kada ga vidiš možda se smiriš da uvek znaš da ćeš dobiti savet, znaš da ćeš dobiti podršku, čak malo i deo odgovornosti sa tebe da preuzmeš, što je jako, jako bitno. Koliko god da si ti sada sam na terenu i od tebe sve zavisi, ipak kada on kaže ok je, znaš, nekako ti padne teret sa ramena da. Kada podeliš to sa nekim. Da, mada je juče stvarno imao olakšan posao, jer Ože, ok, odavno. Ne igra, on već skoro godinu dana, ništa da. Spektakularno. Imao je neke dobre rezultate, imao je neke onako bljeskove, ali nešto, nije to to koliko se očekuje od njega. On je projekta onda bude konstantno u prvih 10. Ima tenis za tako nešto, ali ga nema nigde. Znaš šta me jedino, ajde kapiram, ti padneš u formi i padneš u tu neku crnu rupu, taj warp što ti voliš da kažeš. I čini se da mu je nekako marketing možda u ovom trenutku čak i bitnije nego tenis. Ali igrači koji su zaista vrhunski, on je bio šesti na svetu i mlad je. Ima sve predispozicije. Da se toliko muči sa samopouzdanjem da backhand, Ivane, ono je backhand rekreativica. Konem ti se. Ono je nevjerovatno, ono ne liči ni na šta. Kasper Rud likes this. ono je gurkanje, ono je, to ide prvo 3 metra levo, pa ide 5 metara iza baselina, pa neki slajsevi gde kasni sa svim mogućim ovaj, pokretima. Da, rašavljen, totalno. Totalno rašavljen. Rašavljenija tima je. Pa da. Da, znaš, ne šta se njemu dešava, šta se desilo među vremenu, to ko će ga znati, ali da valja, ne valja. Da, ali vidiš ono što se, samo da zaključimo za Alcaraza i gledajući juče meč, stvarno mi se čini da je protiv Alcaraza pametno davati mu sporije lopte. Davati mu lopte na koje ima vremena da se namesti. Kad on mora da da energiju. Kako? Kad on mora da da energiju. Kad mora da da energiju i kada nema toliko ovaj, vremena za pripremu. Znači, ako mu daš to vreme za pripremu, on kao da ne zna šta će sa tom energijom koju ima. On je jedna temperana bomba koja kada ga bacaš levo-desno, njemu to savršeno paše. Pa da. Ali ako ga malo pustiš kao, ajde sad malo razmisli, on ne zna šta ću, znaš, i to onda više, to može da zaista ne liči ni na šta. Ne, bukvalno. I onda siluje, i onda preteruje, i onda podivlja na forehandu. Tako je, tako je. Pa pričamo sve vreme da, okej, moraš da igraš protiv takvih tenisera, brže u smislu da si bliže linije, da hvataš loptu odskoku, da mu ne daš previše, upravo toga za njegovo nameštanje prostora. Da. A to ćeš dobiti na nekoliko načina. Jedan od njih je da malo podigneš loptu, da smiriš loptu, da pustiš njega, da on radi. Da, ali moraš dubinu da imaš sve vreme. Moraš da imaš bez toga ništa. Ili neki kratki slajsići, neki uglići, nešto da se sa njim nadigravaš, zezaš, znaš. Mislim da je to jak, mislim da to ne vredi. Pa pazi, ako ti dobro poteraš slajs koji ide nisko, koji ide na servis liniju, on ne može tu loptu da iskoristi baš da ti zabije svaku, posebno ako je to na njegov backhand. Pa dobro, ne može niko u principu, da. E, ovaj, znaš. Ali nekako... Ali to što ti kažeš, isto ko što moraš u kontinuitetu da tražiš dubinu i da igraš blizu osnovne linije, tako moraš u kontinuitetu ovako. Čim je to malo mekši slajs, malo viši slajs, ti si čao. Da, mislim, ajde, mi to sad kažemo kao samo igre tako i sve u redu, znaš, da, kao će se postaviti. Preteško je, naravno, ali čini mi se da je to zaista neki način da
možeš, ajde sa njim da iziđeš nekako. Da, i nema pojente silovati servise, jer protiv njega servis od 215-220 ne mora da znači mnogo, a može tebi da napravi rizik, da ti ulije nesigurnost, da... Čak je bolje, jer ako mu daješ mnogo drugih servisa, on će to da te tuče, da te razbije. Znači, bolje smiri taj prvi, visok procenat, da mu ne daš priliku da uđe u teren, da ti returnira, da ti zavari loptu koju nećeš vidjeti. Tako je. Tako da postoji tu, znaš, gomila taktičkih momenata koje možeš da iskoristiš. Naravno, mi sada ni nemamo onaj softver za scouting, ali možeš i na te stvari onako jednim delom dosta dobro da se osloniš pa da vidiš šta je na prethodnom turniru loše igrao, šta je malo statistički loše odradio, gde je slabiji. Mada opet, znaš, ne možeš ti da nađeš mnogo slabosti njemu ni u brojevima. I to je ono što je takođe... E sad, opet kažem, koliko će on igrati na tom nivou, to je opet vrlo, vrlo diskutabilno. Vraćaš se na telo? Vraćam se na telo, vraćam se i na veliki rizik koji donosi takva njegova igra. Dobro, jer on, ti si lepo rekao, tempirana bomba, on može da eksplodira i da implodira. Pa vidi. Znaš, zavisi na koju će samo stranu da se to razlije. Čekamo sledeći incident. Kad će biti, ne znam, ali bit će svakako. Dakle, prosto to je neminovno kada je ono pitanje. I kada se igra takav tenis, kakav se igra. Drago mi je veoma što se brzo oporavi u principu od onog veoma nezgodnog iskrenuća zgloba. Ono stvarno nije izgledalo nikako dobro, ali eto, posle par nedelja svega je ponovo na terenu i ponovo je brzko mačka. Pa dobro, ali kad je to video bio fazon, daj ustaj. Da. Zašto mi se valjaš, majke ti? Dakle, nastavi meč. Ovo je sastavio ono nogu sa fu. Štih likes this. Naježio sam se odmah kad sam se setio, užas. Je ti pao moćni Nemac? A? Kako nije. To je bilo užasno. Daj mi jednu loptu i kaži mi šta misliš o Sinneru. Anketa, pardon, anketa. Čekaj, prvo anketi. E sad ovako, na našem YouTube kanalu, gde treba da odradite subscribe, like, zvonce, počela je anketa. Ko osvaja Indian Wells? Imate 4 ponuđena odgovora. Đoković, Alcaraz, Sinner, Medvedev. Tako da, evo, glasanje kreće sad. Jugoslavi, Duspong. Da se ne vraćamo sada na te eurovizijske teme. Šta ti kažeš? Za ovo, Đoković. Mada, pazi, a pitao si me malo pre kako mi se čini Sinner. Znači, tako da. Znaš kako je odigrao dečka protiv Štrufa. Tako da. Pazi, Štruf, okej. Daleko od toga da je bio slab. Čak je ponekad malo isrljao na mrežu i nije znao šta mnogo da odigra. I Štruf i pritisne, i pojača, i ubrza, i čisto pogađa. I servisi su vrlo pristojni bili u nekim momentima. Sinner je toliko stabilan. On je imao 2 samo kiksa. Jednu break loptu je imao Štruf nešto na početku i imao je Sinner jedan game 0-30, čini mi se. I to je to. Znači ništa, dečko ništa promašio nije. Toliko čvrsto drži osnovnu liniju, toliko se priprema na vreme, toliko jasno pogađa loptu, onako sve ide sweet spotom. Stvarno možemo sada u hvalospevima da pričamo o njegovom tenisu. I konstantno govorimo o tome da li će da popusti, neće da popusti. Očigledno popuštanja nema. Jel misliš da je to zato što i dalje stoji sa obe noge toliko čvrsto na zemlji? Pa ne mislim da je samo to. Postoje svestan sebe i svog kvaliteta. Jeste stanje sa obe noge čvrsto na zemlji, ali ne u tom smislu kako se sada promoviše, koliko je on skroman, kako se častio samo večerom, kako gleda meni i cene. Ne. Mislim, pazi, to svakako na neki način determiniše njegovu ličnost i svakako u principu mu pomaže da drži te noge na zemlji. Pazi, on jeste u nekom momentu ostao skroman. I takav će biti jer je takav dečko, tako je odgojen, takav mu je karakter. Ali ja mislim da je on sada prepun sebe i to ga malo i odvaja od zemlje da kažu, ovo, brate, kakav sam ja car postao. Ali vidi, koja je to onda kombinacija, da. Da, kontrola emocije, uma. Znači, to samopouzdanje, ta svesnost i sposobnost da se održavaš i da ne odletiš gore u nebesa. E, upravo to. A opet da znaš ko si i šta si. Da. Neverovatno je, stvarno, za stav, za igru, za ponašanje na terenu, ja ne znam šta bih rekao, okej, jedan je meč, vidjet ćemo kada malo zagusti, ako zagusti, on je došao prilično onako narajcan, kako voliš da kažeš, ali toliko je
kontrolisano napravio sve od početka do kraja. Toliko dečko sebi ne pravi probleme iz kojih posle mora da se vadi. Da. Ne gube energiju znači... tako što bi moglo da ga košta naredni meč, recimo. Neverovatno. Pazi, o polufinale već mi ide vode na usta. Da. Ako prođu, dakle, Alcaraz i Marožana. Moćni Marožan. Marožana, pustiti moćni Marožan, ozbiljno igra. Više to je. Jeste. U Rimu je bio incident. U Rimu se desilo nešto što zaista kako, to niko ne zna. Ali pazi, na betonu možda na betonu, i verovatniji incident. Koliko je sada bolji igrač Marožan nego što je bio, ajde on je posle, kad je nabio Alcaraza, on nije dobio narednih ne znam koliko mečeva, znaš, gubio. Ali, sada kad je ovako i prošao dečko tri meča dobio, znaš, to je sada već onako ozbiljna priča, ili tri, ne, čekao koliko je dobio, tri meča dobio, viš, ovo je osmina finala. I ako Sinner dobije Bena Sheltona, eto, već se onako približava, ali vidi koliko je moćan ovaj deo žreba. Dakle, stvarno, stalno pričamo i stoji to u vreme velike trojke, četvorke, ajde, kako smo imali tu koncentraciju kvaliteta. Dobili smo ali, ponovo. Ali na drugačiji način, ti si pored njih četvorice imao Čilića, Berdiha, Nobandija, Davidenka, Ferreira, Ljubičića, Del Potra i tako dalje, ludilo totalno, ali ti gledaš i kažeš, aha, Del Potro, a znači Del Potro je do polufinala jer tada ide na Federera, na primjer. I to je to. Aha, Čilić, okej, na Novaka ide u četvrtfinalu i kraj. A ovde sada ne. Ovde sada bukvalno imaš osjećaj da svako može da dogura do kraja. I pazi koliko su dobri mečevi. Pazi ovaj deo žreba, ovo što znamo za ove mečeve osmine finala. Dakle, Lekečka, Cicipas, Shelton, Sinner, Zverev, De Minor i Marožan Alcaraz. Nadošli su mladi igrači sada baš onako kako treba i idu ka svom piku. I zaista smo dobili posle posta jednog, posle jedne suše, smo dobili opet vrhunske četvrtfinalne i dalje mečeve na Mastersima. Baš je uživanje. I to što ti kažeš, apsolutno voda na usta kreće. Baš je uživanje gledati. Evo Rune je dobio danas. Evo koji su, dakle, projektovani mečevi u onoj gornjoj polovini osmine finala. Dakle, Novak protiv Pola ili Ambera. Opet šta god daje, a ja mislim da će biti Amber, ali opet... Vrlo verovatno, da. Rud protiv Norija ili Fis, ako dobije Ruda, ok, protiv Norija, verovatno, pošto je vodi protiv Mofisa. Dimitrov, verovatno, Fritz i... I Dimitrov Fritz, kakav već. Izvini, Dimitrov Medvedev. A s kim je Fritz? Čekaj. A Fritz je sa Rune Muzetija, to je Rune dobio. Čekaj, samo da proverim. Ne teži Muzeti nikako da proigraje, nikako da se desi nešto da... Pa se dobro, da. Se ponovo poklopi onaj dobar tenis. Da. Možda je malo precenji igrač, znaš, možda je malo sa njim onako sada bio hype u jednom trenutku i da, se, da. Upravo, već predugo traje da, taj to potvrđuje. To neko, taj neki mir. Dobro, što se tiče Medvedeva, ajde, kako premalo. Kako ispod radara ide Meda? Da, ali... Svi ti Sinner, Alcaraz, Đoković, došao na Dal pa odustao, pa, da. Znaš, pa ga zamenio na Gal. Da. I Medo samo, opa, dole ispod. Ali dobro, pazi, Karabalec, Benja, ajde, to nije bilo stvarno, naravno, okay, nije bilo problema. Još i Rubljov je tu isto, poslanog Dubaja, igra jako dobro. Dobro, više ne igra. Pa dobro, ove, bio je. Ne znam, ono juče protiv Lehečke je bilo, ove, mislim, sad, najlakše bi bilo reći da ga je stiglo sve ono što se desilo u Dubaju i da je zbog toga ovaj, eto, jednostavno puko i da je odigrao loše, međutim, mislim da nije u stvari Rubljov igrao toliko loše koliko je Lehečka igrao fenomenalno. San. Stvarno je odigrao dečko taktički savršeno i samo ga je pustio. Dakle, tačno se vidjelo, pazi, ima Berdiha, naš koji je dečko prošao sve i tačno zna što treba i mislim da mu je tačno Berdih rekao, ovaj, samo pusti sada ovoga da se samo uništi. Samo ne potpadaj i tačno se video da Lehečka ima... Ja ono... znam šta je samouništenje, ako neko to zna, to ja znam. Tako, ja sam pisao knjigu o tome. Tako da je Lehečka samo gledao sebe, nije gledao uopšte Andreja tamo, ovo je ludovo, naravno, kao i obično ono njegovo, ovo je samo svoju priču išao. Ne, ali zašto sam ga pomenuo, Rubljovo i Lehečku, pa si ti krenuo dalje? To je ta koncentracija sada jako visokog kvaliteta koju dobijamo na kraju krajeva kako i očekujemo od ovakvih turnira. Da.
Da. Tako da opet imamo vrlo interesantnu priču koja se razvija i sad će da kažu neki zlobnici, eto, prave sebi teren kako je sada tenis ponovo ludilo, a kada Novak ode, oni će pljeske da vrte na roštilju. Da. Dobro, mi se zezamo i na tu temu i zavitlavaćemo se večito na tu uvek, temu. Pa uvek, ali dobar je, stoji. Dobar je turnir, dobri su igrači, dobar se tenis ponovo igra, stvarno. Na kraju kraja vidjet ćemo, kada Novak bude završio karijeru, vidjet ćemo kako će biti popularnost, kako će biti gledanost. Ko će gde tu biti, da. Normalno. I ja bih samo pomenuo Zvereva koji je dobio dva meča vrlo lepo, okonali Grigspora, mada je ukro Grigspora, on je prvi set. I ove, si vidio kako izlomio reket? Osam puta. Muški. Osam puta i ove, ne znam ko je komentarisao, nije provalio kada je počinio drugi set, jer su išli peškirima i ko je bio naš kolega? Nije bitno. I pomislio da pada kiša. A u stvari, Grigspor je toliko razlomio reket da su bili delići rastrkani. Skupljali ram. Bukvalno su skupljali, reket su mu skupljali na 5 metara u prečniku. Od toga gde ga razbucao. On će taj grafen da rasprsne vrat. Jeste, grafen čuveni. Kad, jeste. Dobro, tako da eto, hoću da kažem, Zverev mi deluje lepo na ovo prva dva meča. I ovaj... I ajde, vidjet ćemo sad u ovom meču protiv De Minora, to će da bude stvarno baš ludnica. Ludilo. A De Minor je car. Demon kida. I igraje sa Bublikom. Mm. I Bublik, pazi sad ovako, ide kretanje rezultata, 5-3 vodi De Minor, servira za set, ostaje bez svog ema. Džus prednost, 4 ili 5 break lopti je imao Bublik, iskoristio na primjer tu četvrtu ili petu, 5-4, vraća se na 5-5 i od tog momenta kreće debakl. Bublika od 8 odigranih gemova nije uzu ni jedan. 6-5 De Minor. Bublik servira za ostanak u setu za tie break i na set loptu za De Minora pravi duplu car. Brate. 10 duplih je napravio u meču. I nema veze, na kraju u drugom setu, kad je već bilo 3-4-5-6, 0 je na kraju bilo, počeo je one svoje servise ispod ruke, nema veze. I sad, pazi, njegov gem 5-0 vodi De Minor, 15-30. I Bublik se spremio da servira, već gotovo, svima jasno, gotovo. De Minor ide kao briše se peškirom, ga zove Alex kao, pa daj, kao da me, ja me zanimam, kao da daj brišeš. Da odigramo i idemo u slačionicu jedan. I ovaj se kao okreće, kao sorry. Raže, razumem te. A što je najluđe, Bublik to stvarno ne misli da bi ga sada uspavao, prevario, stvarno mi stajanje. Ništa, stvarno mi stajanje, daj, burazir, da završimo ovo, da se nosimo odavde. Pa dobro, ali zato Bublik i jeste to što jeste. Da, znači, da, to je tako šmekerski bilo. Znaš, jeste, mislim da, i u tom smislu šmekerski, i u drugom smislu da može da je mogao biti mnogo bolji igrač, da ima taj fatirski moment. Pa da, on je pa mislim, on kad upadne u kanal, kad upadne u negativnu fazu, gotovo, nema tu izvlačenja posle više nikad, znaš. Evo, počeli su Poli Amber, tek je start. To me baš zanima šta će da bude. Ne? Evo, 2-1 za Ambera, za sada bez brejka. Tako da ti ja kada završimo, otprilike ćemo da dođemo na Manarina i Dimitrova. Čini mi se da će taman to da nalegne kada budemo došli našim kućama. Ne, znaš. Mogu, Manarina ne vredi. Pa dobro, onda gledaj Fritz Bajz. Eto. Joj, Bajz. Ja tam da ti, vrate. Vraćam se na Manarinu Dimitrova. Daj Dimitrova, vrate, da gledam. Biće dobri ženski mečeva, naravno. Ajmo da pređemo na dame. Iga se kladila da će na ovom turniru svaki drugi set dobi sa nulom. Znači, to je očigledno. Ali pazi, juče sa Noskovom gledam 4-2 za Noskovu. Ali znaš ono kada gledaš i samo znaš i fazonu si daj Iga, zašto to radiš kada svi znamo da će sad da okreneš? I zašto mi praviš sada problem da mi eventualno ne krene Alcaraz u 9? Kao što sam ja lepo našao. Što mi sada Iga praviš problem? Međutim, naravno, dobila je 10 gemova za redom. Znaš, tako da, a pre toga dobila prvom kolu koga beše Collins. Sa 6-3. 6-0. Tako da, ja lično mislim, ako mene neko nešto pita, da će Iga da se prošeta kroz ovaj turnir. To je manje više sada jer već to je, jer to je viđeno. Da. Znaš, ne može Goff ništa. Ne može. Izgleda da ne može Goff ništa. Pazi, ova dva meča koje je odigrala, ipak nam govore nešto. Dakle, protiv Burel se stvarno provukla. Evo, protiv Brozete nismo gledali. Evo, mislim, završila meč relativno skoro. 7-6 vidim da je bilo u drugom setu. Dakle, i tu je bilo poprilično nezgodno. Protiv Brozete koja
realno, ne bi smela to sebi sada da dozvoli gof. Tako da Koko ima tu neke probleme i imamo Sabalenku koja je kao njen najveći protivnik u ovom trenutku, bar na ovom turniru kada nema, pa ne znam, Rybakine. Pa da. Ali Arina, video si kako je dobila meč. Dakle, ona se dobije jednom u godini da se onako izvuče. Ona je stvarno bilo 4-5 meč lopti, ne sad ne osetim koliko je bilo na kraju. Tako da nekako, znaš, čini mi se da nije setovana za početak ovog turnira kako treba Arina. Pa očigledno. I eto, nekako su uliči... Očigledno je ona posla Australije, znaš, gde sam, šta sam, ko sam. Da, imala je dobru fore, svi da ono kada je nešto pričala da me... Strašnu fore. Za boyfriends. Da. I onda je skontala šta je rekli, kao ne. Ko jedan, majke mi jedan. Pa sad ko ovo će da veruje, neka veruje. Pa. Mada, Iga u principu takva. Iga da protivnicama u prva tri kola da im 10 gemova i onda izgubi sledeći meč, znaš. Mislim, to se dešava. Jer eto, tako se nešto poklopilo. Ima prosto taj običaj, ali, kažem, čini mi se da to na ovom turniru neće biti slučaj. Jer zaista nekako u ovom trenutku ne vidim, s obzirom na ono što su pokazale rivalke, ne vidim ko bi mogao zaista da je u principu napravi neki veliki problem. I rivalke, i meni se čini da je tu, sa glavom da je tu. Ona dobija mečeve, ali nije tu prisutna. Vidiš po njenom govoru tela da ima velike oscilacije, da ima velike nedoumice, da čita one beleške, da pokuša se smiri sa peškirom na glavi, pa nešto super. Nekako je suviše nervozna. Dobija ona meč. Ali to sada ne, tu je. I to, i pazi, nema ko da je zaustavi. Znaš, on igra sa Putincevom sada. Pa igra proti pobednice Kerber Voznjacki. Jedino ako je Putincev ispimpluje nešto, jo, ne znam kako može drugačije. Ma kak. Mislim, to će da bude kidanje. Kerber Voznjacki kogod dobije, to će takođe da bude. Ja se plašim da će biti game ili dva, što će dati kogod pobedi taj meč. Kerber ili Voznjacki. Ma ne bih voleo, ali... Ne bih voleo, zato ti kažem, plašim se. Pa onda u polufinalu, eventualno, eto, može da bude tu ili Paolini, ili Potapova. Pa isto. To ti kažem. Dođemo na sedno. Tako da ne vidim prosto ko bi mogao da je zaustavio u ovom trenutku. Tamo dole, ajde, imamo naravno Sabalenku i Coco Gauff. Ali, eto, čini mi se da je to nekako mršavo u ovom trenutku. Imamo završenu anketu. Ja mogu da pogađam ko je pobedio? Ajde, pogađaj. Da nije novog sačina. Nikad nećeš pogoditi. Jeste. Dobro, koliko 60? I opet imamo 98%, ja ne znam kako smo došli do tog broja. Ja mislim da mi ovde prekosimo zakonima matematike u ovom podcastu. Samo treba nam jedna velika tabla ovde i da onda objasnimo u stvari kako imamo najbolje brojeve ikada. Sa koliko je... Mi smo Tigar podcast. Tigar podcast. Ajde, pošto si hteo da pogađaš, pogađaj. Pa gledam, vrate, 60%. Pa što gledaš? Glupo mi da se pravim pameti. 60% Đoković, 30% Sinner, Alcaraz 5% i Medvedev 3%. Dobro. 2% neko peti. Neko peti, to. Dobro, tako da, ajde, gledat ćemo sa zadovoljstvom mečeve do kraja. Super mi je turnir, baš mi se dopada nekako, baš su mi super mečevi. Jeste. E sad, ja sam pomenuo na početku onaj utorak i baš se utorak desilo da Halep može da igra tenis. Ne samo to, izvini. Dakle, prokletstvo utorka nam se vratilo u punom sjaju, jer sutradan je bilo da je Nadal, dakle, par sati posle podcasta je malte Nadal odustao. Što smo na neki način najavili kao mogućnost. Čekaj, je li tako? Da, rekli smo da postoji mogućnost, mada ja nisam očekivao. Mislim da je on tokom Ducijevog... Pa da. Dok je bio podcast, nije se znao. Ne, ne, nije. Dok je bio podcast, bio je... Ali utorak je bio. Posle utorak, da. Ja mislim da je početak utorka da je tada zapravo objavio. Utorak ujutru, po njihovom vremenu. Po njihovom, da. To i čekaj, šta beše treće, još jedna glupa se desila utorak, a sad se zaboravio, ali Halep je naravno centralna stvar. Pa čekaj, jel sam sad ti ja zeznuo pa si smetno sumaš šta je treće ili... Ne, zavori se. Ništa, Halep može da igra tenis, to je ono što je najbitnije. Preinačena je ta kazna u devetomesečnu, što je već izdržala i to onako u punom kapacitetu. I jednostavno lepo je da će se vratiti u Majamiju, najavila je. Mislim, ona je trenirala sve vreme, okej, nije to bilo na tolikom nivou, tako je.
Mada dobro, sad ne možeš ni ti potpuno da se fokusiraš, znaš, dešava ti se ovo što ti se dešava, ko zna kakve još turbulencije u životu imaš i sad kao samo da se posvetiš treningu, jako teško je, izolovati se i... Nemoguće, pa ne samo to, nego ti ne znaš kada se vratiš na tenis. To je ono kao, kako ti to rekao, pripremamo se, živimo kao da je, a pripremamo, kako beš? Živimo kao da će biti večito slovo. Ne, pripremamo se kao da će sutra biti rat, a živimo da će, kao da će 100 godina biti mir. To. E, tako je Halep. Dakle, ne može ona sada da trenira kao da će sutra da se ukine suspenzija. Dakle, to je ona sigurno imala to, mislim, kako se motivisati, kako se naterati da ti sad ideš, svakako da je bilo to nekog trenažnog procesa. Ali ne sada nekog kakav bi trebalo bude da je znala da će biti spred, tako da ja u Majamiju ne čekam ništa. Samo neka ona bude na terenu. Da. Samo nek se pojavi i to je, bitno. Samo da ne zaboravimo, i Venus Williams je bila u žebu i došla je i odigrala je. I dobro, okej, već neko vreme traje mir, sestara Williams i turnira u Indian Wellsu, ali eto, i to mi je bilo jako lepo da vidim da je igrala. Ona ima 44 ili 45 sad? Ona je 80... Ne, ona je 80-o. 80-o. Dakle, u stvari 40 ili 44. 40 ili 44, da. I čak i dobila prvi set, ako se ne varam. Dobro, da, lepo super. Vidjeti. To su fine neke romantične teniske teme i to je meni skroz fino da ispratim, glupa, da pogledam. Da, glupa je bila uopšte ta priča, ko ne zna, sestre Williams su bojkotovali Indian Wells godinama. Zato što ih je publika... Da, 2001. druge do 16. su ponovo igrale prvi put. Je li toliko čak trajalo? Da. 15 godina nisu igrali. Zbog toga što su ih izviždali, navijači su mislili da je... Eto, procenili su da su štelovale ovaj meč, tako da su se one jako vredile. Okrenule su to na rasizam i zato nisu htjela da dođu. Da. Baš je glupa priča bila. Nekako s obe strane mi je bila glupa priča, ali dobro. Da. Prema što krenemo na pitanja, imamo jednu molbu, a to je da najavimo kviz, teniski kviz, koji će se održati u četvrtak u 19:30 u kafiću ili klubu Black Turtle, dakle Crna kornjača, volim te engleske nazive pubova, u Svetogorskoj ulici. Meni su ti, imamo poziv naravno ti ja da se priključimo sa tim što ćemo da zabodemo tako budemo radili neke tenise. Teniski kvizovi su super stvari. Ja sam jednom samo nešto na kratko prisustvovao jednom. To je onako, mislim, kao i svi ostali naravno pub kvizovi koji su sada ekstremno popularni i teniski su sjajni i super atmosfera, dobre zezanje, tako da eto, dakle, četvrtak u 19:30 u Svetogorskoj. Gde beše Svetogorska? Ive Lole Ribara. Jel' tako to je? Pa, dobro. Gde beše Ive Lole Ribara? Atelje 220, srpska kafana. I Black Turtle je, dakle, pazi mene, gde je Svetogorska? Snimali podcast godinama. Ajmo je pitanje. Ko je najjači naziv puba ikada? Gde si ti bio, a ja ću ti kažem koji je meni, ali je filmski, serijski u stvari. Ali u Londonu prolazio sam pored, mislim da se tačno zove Tri svinje i kruna. Da. Šta god to znači? Pa mislim, ludilo je totalno, ali znaš kako, to sad kad se kaže ovako na srpskom ne zvuči, ali ti kad vidiš što oni njihovim fontom, jedinim koji upotrebljavaju... Iz Hogwartsa. Iz Hogwartsa, bravo. Kako to izgleda, to zvuči, to je fenomenalno. Vrhunski. Ma, ko Dragine glave je najjači. Ko Dragine glave. Pa kako drugačije? Da. Može li drugačije? Pa ne, može. Imamo novu anketu. Slušajte pažljivo. Ko prvi ispada sa Indian Wellsa? Djokovic, Alcaraz, Sinner, Medvedev. Ako bude Djokovic. Opet tako Prazi, bitno je... Pardon. Bitno je da novog pobedi. Pa neka pobedi i ovog. Ajde da vidimo sa kakav je mentalitet. Ali čekaj, ovde su već neki procenti. Šta je bro? A počelo? E, dobro. Ovde piše end pool, ali dobro. Ajde, neće dolazimo. Počelo je. Dobro, ćemo na pitanjice belgano, a? Ajde, mogli bismo. Ja mislim, pa sve smo pretresli manje više. Pa, mislim, nema šta igre s Indian Wells. Je bilo nešto ovako još van, mislim, sa Saletom Berićem sam imao tu mega temu da je Berrettini raskinuo sa devojkom.
zato što je tražila previše seksa. I ja više ne... Ja da nije mogu da, to isprati. Ja više ne znam koje stvari mogu da uzdrmaju teniski svet. Pa jedino da nam smanji malo akcizu na gorivo, pošto sam čuo da ste o tome pričali. Kako? Akcizu na gorivo da nam smanji, pošto sam čuo da... Pa sve, sve. Znaš kako ide, kaže, u svetu poskupi gorivo i kod nas poskupi gorivo. U svetu pojeftini gorivo i kod nas poskupi gorivo. Dobro. Ajde, kreni. Ana Marija Tomić, šta mislite, da li je generacija teniserki Kerber, Vuznjacki, Azarenka bila konstantnija od nekih igračica danas iz prvih deset? I da li mislite da mogu da pariraju igračima iz prvih deset? Konstantnija? Pa Azarenka i ne toliko. Mislim, sjajni su to rezultati, ali Azarenka je baš onako bila sa mnogo velikim amplitudama u svojoj igri. Vuznjacki je tu bila sjajna što se tiče konstantnosti. I Kerber je imala stvarno briljantne momente i potvrđena je Grand Slam šampionka, ali je ili igrala ili je nije bilo. Nema neke... Da, izvini, nisam samo... dakle, da li je konstantnija ta generacija od ove sada? Pa da, kaže, da li je konstantnija nekih igrača danas iz prvih deset? Pa ja mislim da nije. Mislim da je manje više tu. Ženski tenis već decenijama zapravo ima dve poslednje decenije ima manje više istu sliku. Dakle, da ne kažem zapravo otkako smo izgubili onu dominaciju Williams Šarapova, ti zapravo više nemaš onu situaciju koja nas je... Pa dobro, je tu bila... Pa dobro, naši, ali... Clijsters i... Pa sve stoji, ali više sam ove naveo kao primjer rivalstva. Da su bile konstantno tu. Tako je, rivalstva na samom vrhu koje je dugo trajalo. Poput Monike, da. Štefi, Paranje, Navratilove, Chris Evert i tako da je. Znaš, u tom smislu sam mislio. Tako da bi zbog toga sada, evo već praktično maltene dve decenije, ženski tenis ima isti miris. Ima isti fazon i te konstantnosti i nekonstantnosti zaista mogu da se mere u gramima. Isto pita Ana Marija Tomić, šta mislite o Iginom servisu i koji vam je najbolji muški i ženski return? Pa dobro, neće biti originalno uopšte kad kažem da je Novakov return muški najbolji. Apsolutno. Naravno, ranije na Agassi ima strašan return. Davidenko ima strašan return. A ženski return? Eto si Ashley Barty. Eto si me našla. Ashley Barty, a? Bila je, posebno sa slisićima, kako je umjela da smiri loptu, kako je umjela da otvori poen. To je ukralo Štefi. Pa da. Eto, recimo, ako mogu za to da se opredelim. A Igin servis mi je, meni ta dinamika same pripreme jako smeta. U redu, servira tako kako servira. Mislim da bi mogla malo da bude energičnija na tu temu. Zašto? Da bi njoj bilo bolje ili da bi tebi bilo lakše da gledaš? Ne, da bi meni bilo lakše da gledam. Eto. Nema veze da li je to kvalitet, to ne ulazi u kvalitet servisa. Pa apsolutno ne. Ali, znaš, sama ta priprema, znaš, da li sebe možda malo tako umrtvi, pa onda ne eksplodira dovoljno kada treba. Možda bi mogla tu eventualno da malo bude... agresivnija, dinamičnija i onda bi možda mogla i servisima više da napravi. Kompaktniji ritual. Da, recimo. E sad, to je samo hipoteza, naravno, ne mora da znači. Ognjen Dmitrović, da li vidite kao mogućnost da Nadal više ne odigra ni jedan meč i da mu tako ovaj Netflix Slam što je igrao bude poslednji i Federer je završio karijeru na egzibiciji? Ne. Mislim da neće on to sebi dozvoliti. Ne, mada, ajde, nismo ga pomenuli uopšte, mada ovo mi zaista nekako mi, znaš, već mi Nadal baš nekako u poslednje vreme ruši imidž svoj. Neće moći da ga sruši, naravno, šta god da uradi i ostaće, naravno, upamćen što i treba kao vrhunski teniser i sportista, ali s ovim poslednjim stvarima koje radi i ove otkazivanja, a igranja egzibicija, podržavanja Arabije, ali to je već druga priča. Recimo, vidiš, Iga je jasno i glasno rekla da joj se ne dopada ideja da Saudijska Arabija bude organizator završnog Mastersa.
Bez obzira na to što su to nepopularna mišljenja, odnosno nepopularni stavovi, znaš, nekako mi se čini da Nadal tako ipak ruši znaš, sve što je sticao. Pa taj neki oreol fajtera, borca, bika sa Majorke, nekako... Okrnjen je, malo je okrnjen taj oreol. Da, da, kao, znaš, prelako odustaje, a uopšte nije tako. Ali možda se formira mišljenje. Pa da, zato što si dolazi onda? Što si, znači, aha, okej, znači, došli si u Ameriku da bi odigrao tu egzibiciju, da uzmeš pare i samo si se pojavio kao da vidiš... Samo tumačenje, ako baš hoće neko da bude zlurad, da će tako da protumači. Tačno, tačno. Ne može, ali sve ono što je napravio tek tako da... Tako se ruši imidž. To je to. Ide se tim putem. Pa bez veze put. Bez veze put. Jer samim tim što se pojavio i što je hteo da proba, pokazuje koliki je fajter. Jer mogo je reketo klin kad god je hteo. I nikomu reč ne bi rekao. I stvarno ne mislim da on sada pokušava, ne znam ni ja, iz kakvih motiva naopakih da se vrati. Ne, ja mislim da je to stvarno jedna onako totalno dobra priča. Pa dobro, Ivan, ali ne postoje naopaki motivi. Šta bi bio naopaki motiv? Da uzme još malo para. Pa eto, pa to. Pa mislim, on prosto, sad se stalno vraćamo na Benitovu konstataciju koju nam je rekao. Pa dobro, da, ali to je već ispričano. On zna gde je i šta je, ali sada hoće prosto da vidi u tom, u toj novoj raspodeli karata, sa tim kartama koje ima, koliko može da igra protiv ovih koji imaju bolje karte. Dobro, i toga, ali i toga čini baš borcem kakav je bio celu karijeru. Dakle, možda, to što ti kažeš, možda može malo okrnjeno da bude, ali ne sme. Evo ti ga Andy. Evo ti ga Andy. Andy u svakom talonu ima dve dvojke, jednu trojku, jednu peticu i osmicu i idemo, brate. Koliko već ulažem, idemo dalje. Pratim, brate, sve pratim i idem. Tako da svaka čast, majstore, i iako mi nije lako da te gledam kako gubiš, prosto volim da te gledam, cenim to što radiš i što se me tiče. Guraj, dok god imaš snage, guraj. Samo igraj sve kako treba. Đorđe, da li se sa nekim teniserom čujete privatno? Tu ti imaš zapravo dobru teoriju koju se pridržavaš i mislim da je ispravno, tako da ja to sledim, tako da ti sad objasni. Pa ne. Da mora ipak da se zadrži neka granica. Pa ja samo ono što zapravo i nekako savjetujem mlađe kolege da sa sportistima treba zadržati jedan pre svega profi odnos. Naravno, daleko od toga da ne treba nikada, da treba izbjegavati bilo kakve vrste drugačijih kontakata, iako treba nekada, što se dešavalo naravno mnogo puta, sedneš, popiješ kafiću sa nekim, ali da imaš prijateljski odnos, to ne valja. Ne valja ni za koga, ni za tebe, ni za sportistu, jer onda već jedna velika doza subjektivizma može da utiče na tvoj rad koji, jel tako, novinarstvo samo po sebi treba da bude objektivno i koje onda može da zapravo tebi predstavlja problem u glavi i kako ćeš to onda da preneseš i tako dalje. Ovako, mi smo, eto konkretno, pričamo Ivanovo i moje ime, mi smo sa svim našim teniserima dobri, korektni, nekad se neko naljuti malo, malo, ali zaista malo, zato što mi kažemo ono što mislimo. Ima dosta, nažalost, kolega kojima je cilj da budu drugari, da budu viđeni sa nekima i tako dalje, ali to su već neke, znaš, mislim, to... Drugačije teme. Marko Pantelić, pozdrav. Novak je u zadnjih 6 meseci 3 puta prolazio kroz pripreme. Posle US Opena, posle Davis Kupa, evo i sada posle Australije. Da li mislite da je to adekvatno za njega da toliko često prolazi kroz pripremni proces? Također, na svim turnirima je dolazio sa virusnom infekcijom. To je dobro zapažanje, zato što se stalno vraćamo i mi kada pričamo da teniseri, ti najveći, sada mogu da biraju turnire i da prave veće pauze, stoji, ali to onda nosi ovu vrstu problema. Može kontraproduktivno da bude. Tako je, dakle, pripreme koje će biti drugačije, gubiš taj ritam, krećeš iz početka stalno, treba se motivisati, tako da je to dosta nezgodno. Ne mora da bude kontraproduktivno, ali vidjet ćemo da je baš adekvatno, kao što si rekao, čini mi se da nije. Ali jednostavno, takve su okolnosti i moraš u tim okolnostima sada da vidiš kako ti biraš, naravno, počinješ, staješ, počinješ, tako, staješ. Stavi se na vagu, izmeri, odluči šta hoćeš. Vidi, probaj, tako. I Vojin Ćućus, pozdrav momci. Želim da prvo pohvalim vas kao redakciju TV Kuću za rad i prenos ovih velikih turnira koji se igraju po noći, po našem, zaista nije lako.
a vi to radite da bi nama dočarali ovu veličanstvenu igru. Hvala ti puno, Vojne. Hvala. Pod jedan, šta mislite, ko dobije Alcaraz Maržan? Pa mislim da će dobiti Alcaraz ovog puta, ali kako bih rekao, eventualna pobjeda Maržana bi bila iznenađenje, ali ne i šok. Ne revolucija, da. Deminor Zverev? Boga mi, ja mislim da to dobije Zverev. I ja mislim, ne verujem koliko može, odnosno ne znam koliko može i ne verujem da može toliko dugo da drži ovakav nivo Deminor. I Saša mi nekako igru djeluje. Sjajno, da. Shelton Sinner, mislim, apsolutno Sinner. Apsolutno. I jako Shelton ima grom u levoj ruci. I smirio se i finije se ponaša i sada onako postaje pravi teniser, gospodin. Medvedev Korda. Medvedev. Joj, Kordu bih volao da vidim da proigra. On igra baš lepo. Baš lep tenis igra. Mislim da neće nikad. Pa, verovatno. Lehečka Cicipas. Uf. Lehečka. Uf. Ja ću Cicipas zato što je u kontinuitetu odigrao dva odlična meča. Znaš, stvarno liče na sebe. Baš je bio onaj pravi Cicipas. A Lehečka posle jedne ovako velike pobede, da veže još jednu, ajde, idem više nekako u tom sportskom logikom, znaš. Tako da ja ipak ne znam. A daj, bez Berdiha bit će napeto. Stoji. Šalim se, ajde, ja ću na Lehečku. Po dva, Sinner neće igrati finale ove sezone na šljaci, da li sam u pravu? Mislim da nisi. Mislim da nisi. I vaš komentar na dodelu Oscara i na Oppenheimera. Vrati na početak. Pričali smo. Marko Mladenović, Viško, meni tvoj lapsus na Novakovom meču ništa nije smetao i što se mene tiče bio je za Oscara. Znam, Marko, da tebi ne smeta. A vidi, moram da kažem... Ali Oscara velikim slovima. Naravno. Dobijem danas poruku od jedne gospođe, gledateljke, jako kulturnu poruku, jako finu poruku, gde... mi kaže da se, ali me samo moli da se suzdržim od nametanja političkih stavova. Da mi se omaklo u prenosu da sam, znaš, znaš, da sam ja odgovorio da takav sam kakav sam, dakle, svakako se neće menjati i da svakako neće propuštati nikada priliku da ne namećem, nego iskažem svoj stav. Jer iskazanje i nametanje je, to su da je potpuno, naravno, odvojene stvari. A sad, ono što, naravno, ti i ja stalno i u ovim podcastima radimo, a što se meni nekad odmakne u prenosu, zato što, eto, prosto osetim potrebu da malo iskočim i nešto kažem, mi zapravo ovde jedino o čemu stalno pričamo i što stalno propagiramo, to je... Mislim, sad će da zvuči kao da sam iskočio sa Woodstocka, znaš, ili ono, da sam učenik Pepe Imaza, znaš, ali mir i ljubav, ali zaista, jebeni mir i ljubav, to je jedino što propagiramo i jedino što, čime se bavimo. Pa dobro, još neke stvarčice, ali... Nekada hejtujemo, ali vidiš da se i tu menjamo i da smo rekli prezir umjesto na hejt na kraju. Tako je, učimo, rastemo i mi. Kaže, Mr. Đa, pozdrav, momci, vaše prognoze sa koliko će Grand Slamova next gen igrači završiti karijeru? Medvedev, Zverev, Cipas, Rubljov, Rud nula, Rubljov nula. Mada to mislim da Ivan će teško da... On, mislim, tako je kako je. Ajmo prvo polufinale za početak. Ja mogu da... Da, polufinale Slema nek odigra, ja zadovoljam. Puno kapa. Za Zverev, Cipas... Ali moraš biti reala, ne vredi. Pa mislim da nema, da za to... Zverev Cicipas, ajde da ne bude koliko, nego da li će. Zverev i Cicipas. Ja mislim da Cicipas neće, a Zverev ja mislim da ima šansu da... Nešto, ne neki ono... Vidim ga negde, vidim ga za godinu, dve ili tako nešto da će, ne znam, da će biti tu... Neko prosvetljenje da se desi. Neko finale vidim sigurno, sad da li će biti dovoljno i Meda će da uzmeš nešto, ja mislim da će da se... da mu se nešto otvori i kaže, pitanje za obojica, navedite najbolje organizovan turnir iz svake kategorije na kojem ste bili Slemovi Mastersi 500-tice, 250-tice. Mislim, organizovan. Sad zavisi, naš Wimbledon je ubedljivo najbolje organizovan, a u Njujorku je ubedljivo najbolja žurka. I najbolji taj... Dobro, najbolje organizovan, da. Osećaj imaju
gledaoci u smislu toga da su došli na provod, samo na tenis. Na našu veliku žalost, u Indivelsu nismo bili, iako je ovo dobio, 9 od 10 godina dobio nagradu u ATP za najbolji turnir, a VTA 10 godina zaredno dobija, tako da tu svakako ima nešto. Ovako od ovih Mastersa najbolje organizovan, a manje više sve isto, zato što to su isti ljudi. Isti ljudi, da, nema tu. To su isti ljudi u saradnji sa organizatorima i nekako se najbolje to rešava na turnirima. Znaš ko je najbolji? Pariz je najbolji, zato što je najjednostavniji. Prvo, Francuzi su tu vrlo disciplinovani, igra se u dvorani jednoj i tu nema, zaista. To je jako, jako jednostavno, tako da to nije lako. Ili Bazel, Pestotice, isto. To je baš onako laganica, to je sve cakom pakom, švajcarski. Dakle, tu nema nikakve greške, nema šta. A 250, pa Beograd, ubedljivo. Da. I Banja Luka. Bez problema. Slažem se. I Umag. Šalim se, da, naravno. Pa nisam bio da mnogo. Zavisi sa čije strane najbolje organizovan. Sa naše strane, uglavnom, mi volimo da se zezamo tamo gde ima da se jede. Jer nema uvek svuda da se jede na turniru. Tako da bih ja recimo tu izdvojio Montreal, Cincinnati, šalim se, ali ne možeš. Ko rumunski novinar iz doba Čaušeskova. Pa ne, pa šalim se, znaš, mislim, igračima je sve isto. Od ptice mleko, orade, brancini, tartufi, znaš, mislim, sve imaju. Ti dalje o hrani pričaš. Pa dobro, ali znaš, kreneš od toga u smislu te organizacije. Znaš, mi se zezamo po Torinu, pa ima ona kafa, pa vamo namo, onu klopicu smo isto kritikovali milion puta, ali ideš od tih nekih baznih stvari koje ti trebaju da funkcionišeš, da radiš tamo i da obavljaš ono zašto si otišao, jel tako? E sad, u Monte Carlo, ako ti treba da se snalaziš i ovamo i onamo i ne znam, ti si u vlogu pričao o narandžama, o jabukama, pa si bio na voćnoj dijeti, jel tako je bilo? Nešto se istripovao da bi mogao da izgura voćnoj dijeti. Treba da sediš u toj kabini. Što je bila takva glupost da je to bilo. Znaš, tako da i to je jedan deo organizacije, opet iz čijeg ugla se gleda. Tako da, onako, moramo, čini mi se, mnogo šire ispratiti tu priču. Božidar Nikčević, pozdrav Wish & Go. Da li ste očekivali bolje rezultate od Muzetija? Veoma je dobro odigrao protiv Novaka na Roland Garrosu 21. Tog meča je samo uzeo Hamburg Pesto i pokazao da će vjerojatno biti samo prosječan teniser, da nema kalibar za Masters i Slamove u budućnosti. Pa baš smo to i konstatovali, ako se ne veram. U principu, da. Kako vam se čini, Sinner i Sonego kao dubl par i mogu li da medalje u Parizu? Vrlo su opasni. I igraju, stalno malte ne igraju zajedno, tako da mislim da su se naoštrili na Pariz. I pita čovjek kad se vraća Nishikori. Nishikori je počeo da radi sa Johanssonom. Jel' tako? Sa Tomasom Johanssonom je počeo da radi i ja koliko znam, Nishikori se priprema da se vrati. Sad mislim da nije još uvijek zacementirao koji će biti turnir, ali Nishikori ima nameru uskoro da se vrati, jedva čeka. Mislim da će to više biti onako jedna estetika i nostalgija nego što će biti kvalitet, ali ajde. Neka dođe. Trebalo bi, zaslužio je da eto, dobije neko. Počasni krug. Tako je. Aleksandar Milekić te pita kako znaš da jedan čovjek ima mlitav backend? Evo i Petar Vojvodić kaže, Viško, su stvarno na semaforu napravili lapsus. Aj mi što smo zatvoreni uticajem, ali što oni? Dok smo stigli s ovim karikaturom da svaki Aleksandar ni kriv ni dužan postane dotični. Pa ne, ali zaista sada bez zezanja, prosto to je neka navika. Čuješ, znaš to ime, čuješ svaki dan po milion puta, ne želiš, ali čuješ i, znaš, nekako, eto. Desi se, rade šušnjer, ovo je dobro, Viško Vukić, znaš, skraćuju. Baš je skratio tako, a nekako, zar postoji ime koje je skraćenije u tom smislu nego Aleksandar Alex? Ili kod nas Sala Jaca, naravno. Da. Stanislas Sten. Tako je. Marko Mladenović, izdvojio sam 9 meča za predikciju, ali ovoga puta više je mečeva sa VTA. Lehečka Cicipas, rekli smo, Zverev de Minor, premotaj, Blinkova pari. Blinkova. Garcia Sakari. Sakari. Aj Sakari, ja. Svitolina Navarro. Svitolina. Kerber Voznjacki. Derbi, ja. Kerber. Ja ću Voznjacki. Osaka Mertens. Osaka. Pavličenkova Kostjuk. Pavličenkova.
potapova po liniji. Brate, sve su da, ono... Da, da. Potapova. Po liniji. Petar, pozdrav svima. Dosta rđi mučenje Novaka u prvom meču protiv Aleksandra. Kako ono beše prezime Viško, zaboravih. Što se tiče Nadala, ovo je sada već smešno postalo. Čovek nikad nije spreman, spreman se više od pola godine, promeni dva kontinenta i odkaže tik pred početak, jer ga je nešto žuljalo, kao da će taj meč biti meč za život ili smrt. To je samo jedno, strah od susreta sa realnošću, ništa drugo. Dobro, ajde. To je jedan u stavova. Jedno od mišljenja. Marko Čović, kada pratim tenis, mnogo volim da slušam prenose hrvatskih komentatora na sport klubu, pritom ne mislim na onog lika Viškovića, reče jednom Srđan Đoković. Šta su te uhvatili sada na zub? Šalu na stranu, mene trenutno muči samo jedno pitanje. Da li će Sinner biti pojeden za večeru? Ben Shelton za titulu Indian Wellsu, pozdrav. Marko gotivi Bena Sheltona i stvarno onako dečko raste u ozbiljnog pretendenta na najveće titule, jer ima sve. Naravno, treba još da radi backhand, kretanje, visok je, naš dosta onako korpulentan, malo mu tu fali kad ga pomeriš iz mesta da bude bolji. Mislim da još uvijek nije vreme da Sinner dobije, posebno zašto se i Sinner nalazi u takvoj fazi strašne svoje karijere, ali Shelton će biti top 5 igrač onako, bez da se gura u nekom narednom periodu. E, moram samo da ti kažem da Nori i Monfils uskoro ulaze u četvrti sat. Drugog seta. U četvrti sat, a 2-1 je u trećem setu. Pa, za Monfilsa. Pa, to je to. Dakle, dva tie breaka, prvi je trajao 83 minuta, drugi je trajao 63 minuta. I igraju, pola sata igraju 3 gema u trećem setu. Ali da li si video poen koji je Monfils uzeo Hurkaču koga je izbacio by the way, što nismo ni prokomentarisali. Kakav car. Pa ko to može da uredi ako ne on? Dakle, to je... Kakav to atleta, je... kakav mozak da smisliš gde ćeš, šta ćeš. I evo vidi on sada igra, evo, ovo će biti možda jedan od najdužih mečeva ove godine na turu u dva dobijena seta. Ako nastave ovako. Ne može da biće sigurno. Pa, da. I dobili smo rezultate ankete. Ko prvi ispada sa Indian Wellsa, Viško, ne čitaj. E, sad već si otvorio. Nisam majke. Poznajući mentalitet našeg naroda, ja bih rekao da je prvi, pošto uglavnom naš narod glasa, da je Alcaraz. Tako je, 33%. Eto. Dalje, sledeći Medvedev. 29%. Sledeći Sinner. Nije. Novak treći sledeći. 25%. I Sinner. Mnogo veruju Sinneru. Ozbiljno. 11%. Sviđa mi se anketa. Sviđa mi se što nije nameštena, pre svega. Si prebrojao koliko je izbijeno? Nisam. Ajde, molim. Ako je 98, ja gasim svetlo, gasim kamere, motam kablove i bežim kući. 29, 25, 11, 33, 29... Dva oduzimam, dva, tri dodajem. 98%. Ljudi, rešite to. E, moram ti kaže, Marko Nadenović kaže, Ivane, da li misliš da je razlog posete Barbie ginekologu na kraju filma? Taj što nije uzvratila ljubav Kenu, pa se predomislila i ako mu je dala jasnu poruku da je on sebi samodovoljan. Ja ne znam da je išto kod ginekologa, stvarno. Ne bih toliko duboko išao analizu. Ne bih ginekološki išao analizu Barbie-a. Da, upravo to, ali kažem, poenta koliko god je film infantilan i naivan, treba ga baš kroz tu prizmu muško-ženskih odnosa sagledati i zapravo... Dobro, unormaliti ponovo stvari. Ne, samo unormaliti stvari. Evo sad je izašlo skoro onaj mim. Snimaju se putopisi Narnije. Aha. I onaj lav stoji. Dobro. I kao lav razmišlja, kaže, recite mi, molim vas da me nisu napravili na geje. Da. Otišlo je sve predaleko. Znaš, ja ne znam, Hans Christian Andersen, kad je pisao Malu sirenu, da li je mislio da će imati drugu boju kože. Dakle, ajde da ne izvrgujemo... Ne znam ni ja čemu neke stvari koje nema potrebe, samo na silu da se desi nešto. I govorim baš zbog toga u muško-ženskim kontekstima, evo, pre neki dan je bio 8. mart, samo daj da se unormalimo. A šta, da vratimo vaser vagu. Barbie ima satirični, ono, malo moment. Vrlo. Stvarno? Vrlo.
Dobro. Jer je sve bilo okrenuto ka njoj i onda postaje, zaokreće se svet, postaje muški isključivo svet, onda se pokušava vratiti nazad na staru priču, znači, gde, znaš, jednostavno, gde dominacija nije dobra. Ni sa jedne, ni sa druge strane. Mislim da je to... Dobro. Zapravo, zato sam hteo, znaš, ne, daleko od toga da, ne znam, sad kinematografski taj film ima, aha, ne znam nija kakvu težinu. Evo, ajde, dok smo u ovom van teniskom segmentu, anonimo donatore Bogdan, neka već viško, jesi li gledao One Day seriju, svi pričaju o njoj, trenutno gledam Tokyo Vice, One Day sam počeo da gledam i stao sam, zato što mi je previše romantična, recimo tako, tebi preporučujem. I Pete Mitchell pita pozdrav ljudine, hoće li u Vision Goal biti nekih specijala tokom Euro, voli bi da bude redovna analiza meča iz dana u dan, možda vidjet ćemo, Gojko i još nismo stigli da razgovaramo, imat ćemo čoveka našeg tamo na Euro svakako, pa ćemo imati materijale, ali vidjet ćemo da li ćemo da sednemo, moguće da ćemo praviti neke stvari u tome što je Wimbledon drugu nedelju Euro je Wimbledon, tako da će ponovno da se poklopi, kao i svake druge godine, da. Finale Wimbledona, istog dana kada i finale svetskog ili evropskog prvenstva i onda ja imam problem. Tako. Šta da gledaš? A ja sam uzeo sad Vreme smrti da gledam, to je moja tema, ona, znaš, vidiš, nađeš me. Ivana je gledala i sviđa joj se. Dobra, a? Pazi. A si čitao knjigu? Jesam. Yes. Od korena, preko svega. Uzeo sam sad i ovu knjigu Titu. I to ovo, sam počeo, tako, da, u posthumno. Da. Ja nisam čitao. Krenuo sam to da čitam i mogu ti reći onako uklame. A šta si prvo? Si prvo knjigu ili seriju? Knjige, pa pročitao sam već Osjećaj od korena preko svega ostalog još u gimnaziji. Znaš, pa sam se onako malo obnavljao gradivo i prelistao. Dobro. Ovo je tako da... Jako fino. Jako i Vreme zla i Vreme smrti. Love to dance, Viško, lepo je biti ponovo, ne, čekaj, lepo je bilo ponovo čuti tvoj glas u prenosu, iako te gledamo svaki ponedeljak ovde, postao si sinonim za tenis, bez tebe nijedan meč nije onaj pravi meč. I tek kad se tvoj glas čuje, možemo udobno da se smestimo i budemo sigurni da smo u pravim rukama, veliki pozdrav za bojicu. Hvala puno. Hvala ti puno, ali to je navika. Mislim, hvala znači mi, naravno, ali naš Ivan kada radi Novaka, to je naravno, to je fenomenalno, ali stvar je u tome što su mnogi rasli uz moj glas i Novaka, tako da prosto samo sam bio na pravo mesto, pravo vreme. A dobro, nije baš tako, sad si preskroman, znaš. Pa dobro, iskoristio sam šansu, to stoji, ali hoću da kažem da je to jednostavno, znaš, ono što navikneš da radiš u kontinuitetu, pa kad oduzmeš to nešto, šta god da je u pitanju, pa ti fali to nešto, to je jednostavno, znaš, ljudska osobina. Da, Filipinjo te pita, Viško, ko je veći fudbalski znalac, Vlada Novaković ili Gojko, i ako možeš da pojasniš ulogu Vlade trenutno na sport klubu, da li i dalje uključen u rad sajta i da li je nakon odlaska u Belgiju i dalje zaposlen na sport klubu? Jeste, Vlada i dalje je tu, mislim, tu je duhom, nije fizički. Mislim da piše neke tekstove za sajt, piše za ove velike priče, sada vidio sam da piše tekstove, onako u njegovom stilu, gde se raspiše, gde ide u analizu od velikog praska, znaš, ono njegovo, i odličan je novinar. Gojko je, naravno, komentator tu mnogo bolje od Vlade, tako da su, eto, drugačiji su nekako tipovi novinara. Svim srcem, kaže, veliki pozdrav, da li očekujete da Novak igra dublove na olimpijskim igrama i sa kim bi eventualno bio u paru, po vašem mišljenju, i sa kim bi trebalo da se takmiči? Hvala. Pa igraće sigurno, sad vidjet ćemo, ajde, to je, sjeća se šta je bilo u Tokiju i ona situacija sa Ninom Stojanović. Tako da, prijavit će svakako. Znaš, ali sada mnogo će zavisiti, jer to će biti i posle Wimbledona, i ako Bog da da dogura daleko do Wimbledona, tako da energija i za dubl, pitanje je koliko će biti, jer njega zanima zlatu singlu, da se ne lažemo. On hoće zlatu olimpijskih igara, ali hoće singlu. Naravno, to je poenta. Mičko meni kaže, go, prestani više da nas ubeđuješ da fokus ne bi trebalo da nam bude na Kosovu. I ponovo to radiš kada je pesma o Kosovu, ovo ti nije prvi put. Ako vama nije, našem narodu te kako jeste. Vidi ovako, jedna pesma, apsolutno, ne znači ovo što si rekao. Ne ubeđujem nikoga da fokus nije na Kosovu.
ali jedna pesma je zabava. I jedna pesma koja ima etno prizvuk, apsolutno nije fokus i nema veze sa tim na šta pokušavaju da je naprave. Tako da sam ja rekao da jedna pesma kao podela nacije nije dobra. Zašto nije fokus na tome da vodimo 10-0 ili 15-0? Zašto nije fokus na tome da postoji pozivni broj, da postoji jezero Gazivode, da ne postoje institucije Republike Srbije dole, da nemamo sada nikakav ni platni promet, da postoje tablice, jel to fokus? Nemoj, molim te da mi pričaš da jedna pesma koja treba da ima zabavni karakter može na bilo koji način, na taj način da se definiše. Tako da nismo mi adresa na koju treba ovo da uputiš. Ja razumem da treba naš narod da razmišlja o svemu tome, apsolutno da. Međutim, nama spočitavate neke stvari koje nikakve veze sa nama nemaju, tako da najbolje kod onih što vode 10-0 da odete pa da se raspitate malo gde je fokus. Vidiš kako im, bravo, sve si rekao, kako im perfektno funkcioniše njihov pakleni plan. Da. Kako savršeno. Prave sranja, savršeno. Ali ko je kriv? Pa mi je, brate. Pa kako drugačije? Savršeno im ono ide sve, majstori su. Tako da, ajmo mi dalje. Nemoj, Mičko, da se ljutiš, ali mislim da je na drugom mestu zaista ono što, o čemu mi treba da razmišljamo i da pričamo. Mir i ljubav. A to nema veze sa našim interesovanjem za našu južnu pokrajinu. Kako bi rekao sad, mir i ljubav. Tako je. Samo to. Kameno doba. Nadalo je flašice. Zdravo, tenisoljupci. Solidan challenger igrač Brouwer je prošle godine iza poraza u prvom kolu kvala Australian Opena, Roland Garros i US Opena, uz prolazak u Main Draw Wimbledona zaradio 126.000 dolara. De Jong nije ni igrao kvala Australian Opena, ostale jeste i bez ulaska u glavni žreb, niti jednog Grand Slema je u kvalama zaradio 96.000 dolara. Ljudi, zar je to loša lova od samo 4 turnira? A Vojo i Dejana kažu da igrači ispod 100 pate. Navedeni podaci su za tenisere između 110. i 240. pozicije na ATP WTA listi. Kada tako sagledaš i sabereš prihode, to je ta cifra. Ali koliki su rashodi, to je ono što mora njih. Njih košta jedna sezona da bi igrali challengere ili bilo šta drugo, košta ih 100.000. Ne, obrni, okreni. Da treniraš, da putuješ. Više. Kažem, ako ne imaš trenera, ako ne ideš sa fizijom, ako ne plaćaš, ljudi, ako ideš sam, putuješ sa torbama. I tako više. Evo, ja ću ti reći da sam izračunao jednom da mi je otišlo 800 evra godišnje na gripove. Eto ti. Tako da De Jong, koji je zaradio 96.000, bar je 4.000 u minusu u toj godini. I prvo, to nije 96.000, to su uvek cifre koje se kažu bez ove poreze. Poreza i svega ostalog. I svih ostalih dažbina. U pravu su tu Voja i Dejana i mi pričamo kroz podcast stalno. Ne može tako jednolično da se to gleda. Filip PFC, veliki pozdrav za Govedaricu i Viška. Ovo mi je omiljeni podcast. Pratim vas od prve epizode. Hvala. Ali moram da vas iskritikujem. Kada će biti neki gost? Tu ne računam Voju, Ozme i Pralicu. Hoćemo nekog igrača, trenera. Baš dugo niste imali gosta. Podcast Ivana i Zike je bio sjajan, ali hoćemo još. A vrlo je ostvarivo, što se može videti i po jednom drugom teniskom podcastu. Pa vidi, nije ostvarivo. Ako misliš na reketiranje, ajde sad stvarno, ja moram da priznam da iz nekog razloga mi nikada nismo kontaktirali Dejana Radanovića. Mea culpa i Ivan culpa, ali jako je teško dovesti tenisera u goste. Nikada nisu tu, zapravo jako retko su tu, i čak i kada su tu, opet vrlo često postoje neki problemi, a naročito kada je emisija live, kada se snima, a ostali podcasti se snimaju. Je li ovo jedini podcast koji ide live uz Luku i Kuzmu? Luku i Kuzmu, ja ne znam da li još nešto ide live. Dakle, ono što se snima je neuporedivo lakše, naravno, dovesti goste, ali kažem, tu je tenis pogotovo specifičan i težak, a mi kada smo krenuli sa Višom Go, smo imali tu, ajde da kažemo, sreću. Naravno, nikako nije bila sreća, ali to je bilo vreme korone i svi su bili ovde. I samo su nam dolazili, znači, nismo ih ni zvali, ljudi su nam se bukvalno, dosadno im je bilo i ljudi su nam dolazili
Kako si nas sad bilo im dosadno, pa kao ajde. Pa prilike, da. Pa dobro, i bio novi podcast, realno dobro, znamo se sa svima naravno, ali hoću da kažem da je to bilo drugačije vreme tada, da je bilo mnogo lakše dovesti gosta, ali sada zaista i mi, i to smo više puta pričali, i mi imamo mnogo razumevanja za tenisere i mi nikada ne napadamo i nikada ne cimo, nikada ne davimo ono ljude i igrače i u fazonu dođi, jel možeš, ne, nema problema, čujemo se drugi put i to je to. Milevski, sve pohvale Viško za podcast sa Gojkom, predlog za sledećeg gosta, legendarni Ivan Golac. Hvala najlepše, neću da spoilujem sada, ali Golac je jako, jako blizu, da, vrlo brzo će biti. Filip FC te pita više prognoza za Ligu šampiona ove nedelje, da li će biti iznenađenje Barca Napoli, Dortmund PSV, Atletico Inter, Arsenal Porto. Sada su baš mnogo, mnogo neizvesnije utakmice nego u onoj prvoj turi prošle nedelje. Barca Napoli prolazi Barca, Dortmund PSV prolazi Dortmund, Atletico Inter, to će Inter da prođe sigurno. I šta je ostalo na kraju? Arsenal Porto. Arsenal Porto, boga mi, tu će Porto, ja mislim, skupo da proda košu. Boga mi, tu se ne bi znalio da Porto prođe. I Filipinjo mene pita koji su limiti levorukog tenisera koji igra jednoručni backhand. Ogromni. Da ne ulazimo dalje u priču, ali sad u ovom tenisu jako veliki. Može na tu svoju levorukost, na prednu stranu, onim slice servisima široko da nešto proba da kompenzuje, ali... To je jedna jako, prednost, jako, ali je mnogo problem. Mana. Da. Gde smo stali? Evo, ovog trivi, kako objašnjavate to da, kada je Šarapova bila suspendovana, 90% ljudi je pljuvalo, a neke inkvizitorke su išle dotle da joj se oduzme sve osvojene titule, iako se nije pozdana znala cela priča, sad kad Halep ima sličnu situaciju i opet se ne zna cela istina, svi su ubeđeni u njenu nevinost i čekaju obe ručke da se vrati na teren. Pa nije baš da Šarapova toliko bila razapeta. Samo što je to tada bio globalno, mogu da kažem, mnogo veći skandal nego ovo sada sa Simonom Halep. Jer prvo drugo vreme je bilo, još uvek nisi imao ovakvu ekspanziju šokantnih vesti koje nam se nude sa svih strana i nažalost svim sferama života. I drugo... Da, ali jeste, u pravu si, na neki način i mediji su oblikovali takvu sliku da Šarapovoj treba zabraniti zauvek da se bavi tenisom. Ne ulazim sada koliko isti ili slična priča o sa Simonom Halep, a sada svi podržavaju Simonu Halep. Generalno, mislim da su se ljudi okrenuli kontra tih nekih institucija koje predstavljaju establishment, jer su mnogo gluposti pravili u poslednje vreme i izgubili su kontrolu. Da. Tako je. Izgubili su kontrolu i poverenje. Upravo to. I sada, kad ti, ne znam, neki sud kaže nešto, ti misliš da sud ne valja. Ti sada razmišljaš u stilu, šta ste mu sad napakovali? Da. Jel' tako? Da. Ali mislim da je to zato što su, okej, i jednim velikim delom što se sa te strane radi loše, sudske, u svim sferama života, a jednim delom što su sada svi postali neki smatrači nečega i misle da mogu za shodno da sa punim pravom iskritikuju nešto što neka institucija kaže, koja treba da predstavlja neki zakon, koja treba da predstavlja neki kvalitetan stav. I onda se sve to onako zaokrenulo, jer mi sada počinjemo tu neku inverziju, čini mi se da živimo u ogledalu neke priče koja ne bi smela da bude takva. Ipak mora da postoji određeno telo kome se veruje. Kad je to tako neko rekao, to tako mora da bude. Sad kao, znaš, mi ispitujemo, sad mislimo, ne, nije to tako, sad ću ja ti kažem kako je, znaš. A to su klasične one priče, pijemo pivo iz one bombe od 2 litre ispred diskonta. Znaš, to je to, nema utemeljenja argumentima, ništa. Sad ću ti ja kažem, ja znam. Pazi, ja znam čoveka što zna čoveka. E, i to je sve je postalo tako i to nam formira mišljenje. Poluinformacije, dezinformacije, lažne informacije i mislim da ima veze i sa tim. Ali generalno živimo u posljednjih 10 godina takvu priču, jel? Slažem se. Evo, Disasterdon, hvala, kaže kako Indijan, a ono zbog čega su Williams bojkotovale? Šta kažeš? Kaže kako Indijan,
A ono zbog čega su Williams bojkotovali? A jes, Native American, izvinjavam se. Native American, Native American Wells. Okej, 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 nisam ukapirao. Da, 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 da. Da, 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 dobro, da, mislim, dobro. Nije ga dugo bilo, desetedan, obično, da, da. Da, da, dobar, dobar. Paolo Dženikeda, ali uživanje gledati turnir bez linijskih sudija. I sad imaš gomilo ovih emotikona, vjerojatno usmerenih ka nama. Viško likes this. I to sve, zašto brat Marko Stolica češće ne prenosi tenis, uz njega svaki gubitni tiket, a ima ih mnogo, prihvatim s osmehom na licu, pozdrav. Marko, kad god nije suspendovan, komentariše dosta. Marko je ono specifičan lik i naravno ne samo komentator, nego uopšte lik ovako, mislim, kakav je komentator, takav je lik, tako da... Slažem se, ovo je spektakularni. Da, da, da. Ko pogodi dijagonalu, dobije kolor televizor. Naprimjer. DJ Homer, pozdrav ekipa. Da li biste kojim slučajem doveli Igora Miklju u emisiju? Bilo bi lepo da čujemo njegov put od tenisera do novinara, a i da saznamo neke anegdote tokom rada na Trećem kanalu. Da, čak smo pričali nekoliko puta sa Igorom da nam dođe, ali nismo se nekako poklapali, mada Igor bio. Kao Hitchcock nas je pojavljivao, znaš, kako je Hitchcock u svakom svom filmu morao da se pojavi u kadru u jednom trenutku, tako nam je Igor ušao u jednom momentu pre godinu i nešto, ili tako, kad je nešto bilo. Malo smo popričali, ali ima to dosta i ja sam siguran dosta toga prošao ovako i na Trećem kanalu i uopšte ovako nešto životno. Bilo bi to dosta zanimljive priče, tako da, apsolutno ćemo to da uradimo skoro. Nenad Samardžija, pozdrav Nemanjić i naši. Ako se pitate zašto, pa zbog Viškovog solo projekta Wish & Goal, gde već zauzima pozicije da bude vladar fudbalskih podcasta. Očekujem tužbu Goa i da podcast ostane Wish & Aj, bez Go. A da Go započne podcast Go and Goal and Don't Wish. Tako su Nemanjići krenuli u 12. veku. Nego drugarska sugestija za ovaj podcast, pređite na 4K kvalitet, tehnički vam to ne zahteva posebno ulaganje, novo opremo od 24. bar 90% podcasta je već prešlo na 4K. To prosto izgleda mnogo bolje na velikim televizorima, a vaše reportaže za turnira će biti tako mnogo atraktivnije. Jeste čuli? Kupi kamere! Sređan. Si kakva tišina je. Da, da, veću tišinu u životu nisam čuo. Oštri nož, brate. Zik, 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 zik. Spremamo, spremamo. Biće se u redu. Da. Multi, pozdrav momci. Da li Nole po vašem mišljenju igra sporije u odnosu na prošlu godinu? Da li ga stižu godine ili samo malo zarđao jer nije igrao oko 6 nedelja? Samo je zarđao. Ne, ne, ne. Sporije neće igrati sigurno. Mislim da će pokušavati da ubrzava koliko god može. Da je možda i to razlog... Ne samo poen, pazi, brži poen, nego i brža lopta, znaš, mora da bude malo prodornija. Pa dobro, jedno vuče drugo. Da, da, da. Malo još da doda jedno 12 grama u reket, pa masa kad povuče, znaš, sila put ubrzanje. Da, pa možda. Da, to zuji. Ili manarino recept, brate, 12 kila. Na 2,5 kila da ga našpanuje. To špano i samo ko praćka. Ali možda, vidiš, možda i tu ima malo zbog tih servisa, znaš, to... Možda je tu uzrok malo u tim njegovim problemčićima sa servisom. Moguće, Ćavi Pasqual, ovo je zanimljivo, da li ste znali da postoji parfem kod kojeg je jedna od dominantnih nota zapravo miris teniske loptice? U pitanju je The Soft Lawn. Kupujem odmah. Odmah. Gde to ima nađi? Imaginary Authors. Alo, paket. Šta paket? Šalji mi kontejner. Karton, znaš ko lopte? Soft Lawn. Soft Lawn? Da, kao Lawn. Lawn. All England Lawn Tennis Club. Lawn, soft lawn. Da. Boga mi... Marko Mladenović... U tome ću se kupam. Bukvalno. Per praću kosu sa tim parfumom. Da, da, da. Sipat ću u oči, kad smo kod toga. Sipat ću u oči umjesto ovih kapi. A te si to promenio kapi ili su ti to isto? Ovo su sad neke još specijalne, pa onda prelazim... Na one stare. Marko Mladenović, da li ste počeli da gledate seriju Vreme smrti? Da, i od cele te trilogije, koja vam se najviše dopada? Koja je podela glumaca u kojoj, naravno, da li ste čitali sva ta Ćosićeva dela? Pa pričali smo malo čas o tome, Marko, ali polako, nek se sve to završi. Mislim, svako ima svoju priču i svaka nosi svoju težinu, tako da ne bih uopšte spajao, nego onako kroz ciklus
Katića, da vidimo šta se dešava. Emir Tajroski, Viško, svaka čast tebi i Gojku za višen gol i ko ti je poslao poruku za lapsus ako nije tajna, pozdrav momci. Ma, ko nije? Ko nije, dobio sam. Samo što ja, kad komentarišem, ne držim telefon ovako baš pored sebe pa da stalno gledam, nego samo u jednom momentu, samo posle, ne znam, desetak, petnestak minuta na nekom sedenju, dok su bile reklame, uzeo telefon i vidim, ne znam, gomilu poruka koje dolazi. Aleksa Popović, Đoković je prvi meč, je bio dobar ako se uzme u obzir da nije igrao 6 nedelja, od top 4 igrača. Ovo, podloga spora, visoki odskok, najviše odgovara Alcarazu, najmanje Medvedevu, tako da bih favorite za osvajanje turnira poređao ovako. Prvi Alcaraz, drugi Sinner, treći Đoković, Zverev, Medvedev. Da li se slažete, momci? Pozdrav. Parica. Ja bih samo Noleta, ali... U stvari, da, to je to. To je to. Mada, u stvari, zamenio bih Alcaraz i Sinnera samo. Meni je Sinner tu prvi. No. Dragan Jovićević, ćao ponovo, šteta za Menšika što mu je pao Shelton u drugom kolu, opet ima 1-0 u setu, ima 3-3, 4-0, ništa na svoj servis, svakako nije imao sreću žrebu, jer i da je prošao Sheltona i Serundola, čekali bi ga Sinner, pa Alcaraz, ne znam za vas, ali volim da pratim mladi perspektivne challenger igrače, iako slučajno dogure do nekog velikog turnira i nekog rezultata da pričam, kad sam ga ja pratio i tako dalje, baš se raspisao. Dragan, kole to kamere smrti, evo ga, pozdrav profesori, najbolji pitanja, kad ćete Marka Stolicu da dovedete? Šta je sa kolegom Rankom Čabarkapom, pardon, ne čujem u glasa, bio je fenomenalan za Špance i Portugalce, kako vam se dopada gluma vaše kolege Mila Lekića, nema teniska pitanja, volao bih finale Novak Sinner, da mu nole uzvrti za poraz. Ajde, moramo... Marko Stolicu gostima. Obavezno, pošto je sada već tražena roba, baš tako da mi kao dobar dućan moramo da imamo u izlogu. Tako, dobro. Čabarkapa promenio firmu, Milo Lekić odlično radi. Jel na... Da, pa reci slobodno, znam da je... Na Informeru. Na Informeru? Da. Ako nešto se umeđu vremena još nije desilo. Ne, mislim da nisam da li je Kurir ili Informer, da, dobro. Petar Vojvod. I kako nam se dopada gluma Mila Lekića? Mila sam gledao zapravo u nekim epizodicama kratkim. Jako je, to je mnogo teško. On je pokušavao malo i... Čak sam i ja zvao jednog mog drugara reditelja da vidimo u jednom njegovom projektu da li neka ulogica može da se nađe, nije bilo tada, ali mnogo težak, mnogo težak. Borba velika. To je stvarno ludnica. Mada nije jedini, imamo i Uzelca. Tako je. I ima dva glumca mi među komentatorima. I dobro mi je Milo kada sa crnogorskim akcentom radi utakmice za dole. No comment. Ipak neću o tome. Petar Vojvodić, pozdrav ljubiteljima belih sportova. Imamo novu staru ploču by Nadal. Ovo sada već može jako loše da utiče na njegov imidž. Pričali smo, Petre, to mi isto si i ti primetio. Leon Stanić, pozdrav studiju i našim piscima Oda radosti. Nažalost, Felix odavno nije čuo koju. Znao sam da će se nešto crno desiti prošli tjedan. Prvo Viško kaže da je tražiti challenge dio teniskog umjeća, a onda mi još go ne pročita pitanje do kraja, mogao sam odmah ostati, ležati, nisam morao čekati koronu da me dokreći. Čekaj, ima li on koronu? Pa, ali ima je smajlija ovde, tako da, ono, sve, i čim sad piše, i čim nazeza, znači, dobro, to je najvažnije. E, ali, Leone, meni je stvarno, meni stvarno challenge jeste deo teniskog umeća. Jeste. Jer ti imaš 3 na raspolaganju i treba znati kada i tražiti. Koliko smo puta videli situacije da si tražio kada ne treba i obrnuto da ne tražiš onda kada treba, što je naravno ređe, ali neki jako bitni momenti. Dakle, jednostavno, to je deo challenge koji je od 2006. godine, ako se ne varam, ili možda godinu, par godina. Miami je prvi uveo, jel' tako? Možda je, ali u to vreme. Dakle, preko 15 godina je toliko deo tenisa da ti jednostavno moraš da ga implementiraš u način razmišljanja, naravno na turnirima na kojima ga ima. Pitanje za obojicu. Kako vidite rješenje za suce u kojem ostaju i u 2025. ali dobivaju tablet koji im govori da li lopta unutra ili vani, te moraju samo dati signal? Nisam razumio, to kao predlog. Ništa, linijaš ima tablet i onda vidi i onda kao fault i... Pa... Mislim, onda samo imamo čoveka. Jedino bi mi bilo prijatnije da vidim naš čoveka na terenu.
Nekako pa, bi bilo, da, ali da. Ali to da. Je nešto između, neki ne, možda, mix. Ako gleda tablet, može lopta da ga i ovako ponekada ne pobegne od lopte na vreme, znaš, pustiti to. Da, i pozdravlja čovjek svim onima koji prilagođavaju godišnji za slemove. Aha, dobro, da, da. Majke mi živke, o, desi. Desi. Prosto moram nešto napisati. Viš da bi fudbalski podcast mogao nastaviti svoju ekspanziju, potrebno je da ga oplemenimo, to jest krstimo. Tako da bi nam trebao omogućiti neki ili live ili neki oblik prenosa jednom u par mjeseci da možemo postaviti pitanje. Aha, da. Tako da, ako bude kakvog lufta sa gostima, računaj na nas, gotovo sam siguran da falimo. Da. Fudbalski podcast je, kao što ste primetili, potpuno drugačije koncipiran od teniskog. Ovde Ivan i ja zapravo baziramo podcast na komunikaciji sa gledocima i u tome uživamo. Da. Ali delom i zbog toga što vrlo retko zapravo imamo goste, je li tako? I kada nam gosti dođu, mi deo emisije posetimo, ali nekako čak i sada veće zapravo, veći deo vremena potrošimo na goste. A fudbalski je drugačije koncipiran i fudbalski je nemoguće raditi uživo. Moramo da ga snijemo i onda postoji naravno opcija da se negde postavljaju pitanja, da Gojko i odgovaramo, ali kao što vidite, to su šanker i gost koji dođu, trabunjaju u fudbalu, ali ćemo da napravimo neku vrstu kompromisa, neku vrstu interakcije sa publikom, to će da se smisli nešto sigurno. Marko Mladenović, kad sam počeo da pratim tenis na Sport klubu, tada je bilo dosta ozbiljnih studijskih emisija gde se pažnja posvećivala svakom meču kada su ovako ozbiljni turniri. Već dosta godina toga više nema, pa eto jedna konstruktivna kritika, jer smatram da bi to trebalo da se vrati. Pa se studio otvara sad kad su, da, stvarno ga ima manje nego nekad. Ali se otvara, ovaj, tako kada su ovi. Pa da, ali sad za Indian Wells. Mislim da ga nikad nismo imali za Indian Wells, je li tako? Jesmo, mislim, prošle godine. Jesmo. Nisam siguran, mislim da je bio prošle godine, ali sada su se poklopili zapravo termini. Početak meča je bio u 20 sati, igrali su i Zvezda i Partizan dan za danom, pa da. Su bili studijske emisije iz dvorana i konkretno tamo sa Sport kluba. Tako da mislim da se tu sa satnicom nije poklopilo, tako da mora da se nekako, ok, prošle godine si igrao Indian Wells u istim terminima, nije to drugačije bilo, ali... Pa možda tada nije bilo basketa... I sa programskom šemom, da. Svakako, to je zapravo ključna stvar. Dakle, naš direktor generalno voli studio i kada god ima priliku, on će da stavi studio program, tako da postoji sigurno razlozi zašto ga nema. Da. Mislim da će za Miami biti, za sve Mastersi ima, Monte Carlo, Madrid, Rim. Tako je. Tu su čak i termini takvi kakvi su Wimbledonski, naravno, apsolutno. E sad, za 500-ke i za 250-ice mislim da nikad nismo ni radili. Pa možda je čak i bio za 500-icu po neki... Jeste. Ja mislim da je bio nekada neki Dubai ili tako nešto se dešavalo. Moguće da Dubai, Rotterdam i neki nešto. Dešavalo se nešto, da. Ali dobro, Marko, eto, tu smo negde. Andreja Nićević, pozdrav legende, moram samo da kažem jednu stvar, a to je da Gojko razbija Viša tamo u drugom podcastu sa asocijacijama. Bukvalno, da. I Viš mu je čestito na tome, inače ste stjajni kao i uvijek, nemam pitanja, pozdrav. Da, hvala, dobre su asocijacije, ali isto tako moram da primetim da sam dobio sva tri gosta. Pogodio sam pre od Dantane i od Pižona i od drugog. Ali Dantana je odmah rekao, to je neki Francuz. Jeste. Odmah, jel' tako? Kad je bio, ko je bio, Griezmann? Tako je. E. Tako je. Znači, odmah, i onda je krenuo, i ti si ga pretekao, tako da je njegov zapravo zaključak bio sjajan. Strašan je, 80 i koliko beš ima Dantana? 9. Mislim da nema baš toliko, ali... Kako? 80 je. Britak, kako razmišlja. I neke 80, ono, stvarno i dalje sjajno. Royal. 88. Eto. Brate mi. Royal, pozdrav momci, nisam vam dugo pisao, ali vas gledam stalno. Šta mislite, hoće li se tim oprostiti ove godine od tenisa? Jer ne mislim da će baš praviti neke rezultate. Pozdrav za vas iz depresivnog Beča. Beč jeste depresivan. Kada ostaneš u njemu duže od... onoliko dana koliko ti treba da vidiš sve. I u Pandorfu? Pa, svuda.
ali stvarno su. Posle Pandorfa sledeći dan je depresivan kad shvatiš šta si napravio Absolut. Sa novčanikom. To je toliko mrtav ovako grad za mlade, tako da... A dobro, a šta je pitanje, izvini? Tim, povlačenje, vrlo verovatno. Ove godine, misliš, stvarno? Vrlo verovatno, da. Ja mislim da neće, Marko. Mislim da se on muči i da ovo jednostavno ne ide i da je on toga svestan i da ne uživa više na terenu. I on beše 93. Mlad je, da. Ali ne uživa više na terenu. Ne uživa, ali ako sa terapeutima sa kojima radi i dalje nađe to uživanje, vidi, dovoljno je, mislim, jedna titula. Prošle godine je bio blizu. Prošle godine je igrao finale. Pa da, ali nema tu... Nema tu tog žara, čini mi se. Stoji, u ovom trenutku stoji, ali mislim da će... Ja mislim da se ne oprašta on još neko vreme, sigurno. 3. septembar 93. Kako? 3. septembar 93. A, rođen? Da, dobro si rekao. Evo samo Adis Muharemović, pozdrav iz Sarajeva za najbolji dvojac. Jedini podcast koji se ne propušta. Hvala Adise i da ponovimo čestitke. Vama koji slavite, može li predikcija polufinalnih duela Nina Velsu i da li mislite da će Nole ići u Miami? Pa ja stvarno ta polufinala ne mogu da budem originalan i moram da kažem Nole Medvedev i Sine Rokas. Stvarno, nekako mi baš to deluje. A Nole Miami... Prijavio je. Odnosno nije odjavio. Da. Tako da nije odjavio dok ne vidi kakva će biti situacija sa Indian Wellsom i apsolutno da rezultat u Indian Wellsu zavisi. Aleksa Popović ima kviz pitanje za nas. Pozdrav momci, mini kviz. Da li znate dokle je Gilles Simon najdalje stigao na slemovima u karijeri? Pomoć, samo dva puta je došao do ovog stadijuma Grand Slema. Odgovor u nastavku. Pa znam da polufinale sigurno ne igrao. Nije. Mislim da je možda četvrtfinale i to je to. Možda, nisam siguran. Maks četvrtfinale. Možda odigrao neko četvrtfinale, ali... A igrao je slemove i odigrao je 60 slemova. Čekaj, a dva puta je igrao tu fazu? Da, da, da. Onda je sigurno četvrtfinale jer je osminu finala igrao. Koliko je? On je rekorder po najkonstantnijem broju nastupa na slemovima, je li tako? Odigrao ih je 60 i ne znam koliko ono. Nije Lopez. Feliciano, ali ima ih i tim, Simon bezbroj. Mislim da je Lopez odigrao 70 i... Jeste, ne znam tačno kako. Upravo si. Čekaj, ajde, sad kaže Reed Moore. Aha, evo, dva puta je došao do četvrtfinala. Gubio od Federera i Nadala. Pa da. Evo, Rud igrač slično kvaliteta, tri puta bio finalista. Pokazatelj koliko je sreća bitna. Ima i toga, apsolutno. Pa ima, da. Evo ti ga Luka Nardi mali. On je, što će noćas igrati protiv Novaka, on je izgubio kvalifikacijama od Gofana. Bude lucky loser. I onda dobije na mesto nosioca i bude baj prvo kolo. Pa da. Zamisliti to. Pa da. Mora se poklopiti. Eto šta ti... I onda drugom kolu dobije Džanga, koji je dan pre toga ozbiljno iskrvario na terenu. Mora da se poklopi. I jedva dobio i mrtav izašao na teren sutradan i eto, da. Nekako u sklopu te priče. Anonimo, Donatore Bogdan. Krenuo sam da, Bogdan. Da li... biste volili u tenisu da vidite da svaki brend odeće ima svoj tim, kao u Formuli 1, pa da se pored pojedinačne ATP liste nađe i takva. Šta mislite, čiji tim bi bio prvi? Mrtva trka, Nike, Lacoste. Aha. Pa pazi, Đoković, Medvedev, Dimitrov. Ali tak, Griša nosi sada krokodila. Jo, ja sam tu slab, brate. Ja bih to sam morao da vizualizujem i da... Pa ovdje imaš Alcaraza, Sinera. I ko im je tu treći? Pa Rune. Jel' jeste, a? Rune u Nike-u, da. Bića sa to ovako... Poludilo bi bilo, ne? Zanimljivo. Baš onako dobar pogled na priču. Opet pita Bogdan, u kog tenistera biste uložili koji je talentovan, ali nezainteresovan i probali da ga naterate da igra? Pa prvo bi ga naterao da igra, pa bi onda ulago, ne bi obrnuto to radio. Da, da. Ne znam, ja znam da je hiper, mega, giga talenat, ne govorim sada samo o Fići, ajde da promenimo pa tu priču. Pa njega su, da, prvo pomislim. Berankis. Bravo.
Jeste. Ali, brate, ali zato jeste. Tačno. Odličan primjer. Odličan primjer. Ima i dosta stvari takvi. Pa da. Ali Berankis je baš dobar primjer i znamo, pošto je dolazio često ovde i trenirao i slušali smo priče razne njemu i da, da. I kaže Bogdan, nema lepšeg osjećaja od toga kada pada kiša i osveži um, sa kišobranom na kojem piše prezime najvećeg pluviofila i hosta ovog podcasta. A, hvala. Jeste, lepo. Stigli su pokloni oni o kojima smo pričali. Tako da, eto, drago nam je da ti je poslužio kišobran. Petar Vojvodić, koliko vam je interesantan kuriozitet da je moćni reketiranje podcast u svojih 5 epizoda uspeo da dovede Dejanu Radanović, a vi u svojih 190 i kusur niste. I rekli smo malo čas i greška je i ispravit ćemo to prvom prilikom. Inače, momci nisu imali baš slavan start. Neki ničim izazvani, arogantni komentari na račun pojedinih igrača, ali kad sam video da su ugostili proslavljenog danskog komentatora, momentalno su porasli u mojim očima. Mislim da poznajete dotičnog. Da, poznat mi je. Ali oni na tome i grade, kako bih rekao, svoj imidž. Dakle, oni kažu, mi smo takvi. Dakle, mi ćemo da budemo oštri, mi ćemo da govorimo stvari kojima se neće dopasti, pa ko voli, voli, tako da je to po meni potpuno pošteno. Da. Takav nastup. Mirjana Katalina, pozdrav, super ekipo. Šta mislite, šta Nole misli o Nadalovom povlačenju? Da li mu je sve jedno? Da li mu je krivo što nije tu njegov najveći rival? Ukupno gledano, meni je krivo jer Nadalovo postepeno povlačenje je kraj jedne ere, pa je to sve nekako nostalgično. Da, ja mislim da je Nole tu krivo iz čisto sportskog razloga, jer znam da priželjkuje ovakvog Nadala kao protivnik. Da. Jednostavno, zna koliko u ovom trenutku bolji i da bi potvrdio dominaciju. Tako da mu iz tog razloga najviše krivo. Da, još jednom da ga omlati komačem u škatlu. Tako je. Sale Peruđa, zdravo dečaci, ne volim sav taj moderni fudbal, zbog toga ga i ne pratim. Već duže zgadio mi se i ovde i svuda. Tako da sam bio skeptičan i povodom novog Višković-Andrijašević fudbalskog podcasta, ali iz neke dosade odgledah, odslušah prvi po redu i ne lezi vraže. Sad sam odgledao svaki jer koncept je zanimljiv. Kafe, pub, odlično mesto, a razgovori su malo van šablone, nisu striktno fudbalski suvoparni, a gosti ko gosti, bit će zanimljivih, a bit će i full smaranja. Arrivederci, tante velikoze. Jeste, hvala puno. Slučaj sad ovo. Aleksandar Frik. Federer nema harizmu i bit će zaboravljen brže od Samprasa. Dobro? Tvoj izraz lica se govori, pa mislim da je to da. I pitanje je da li mislite da Samprasa u pik periodu velika trojka teško da bi redovno pobeđivala? Pa ne bi redovno. Dobro. Mislim, drugačiji su tenis, ali ne bi redovno. Da. Mislim, ovo posebno gledam tebe zato što znam koliko i, ali jednog i drugog zapravo pa postoješ da, jako, da. Ali pit ti je apsolutno, naš... I vidi, kaže Marko Mladenović, da li bi na osnovu naših pitanja mogli da sklopimo profile ličnosti? Vrlo zanimljivo. Nema šanse. Pa vidi, nešto otprilike da, ovako, ali više u smislu ko je zebant, ko studiozni je prilazi. Karakter onako nešto osnovno, da. Ali sada baš da ovako Marko nešto, mislim, znaš, baš toliko moćni... Ko na FBI profiler, ono, znaš, to nema šanse. Medium je ovi i to, znaš. Mislim, volo bi, ali nešto ne ide. Ne lezi vraž. Tihomir... Huin, pozdrav ekipi u studiju Zagreba. Nedavno na YouTube-u naleteo na snimku mladog tenisača koji je ambidexter, dakle sa obje strane igra forehand. Meni to djeluje zanimljivo, no moje pitanje je kakve šanse takvi igrači imaju na profi razini i ne mnogo. Vidiš, ovo je već treći podcast redno da dobijemo to priča pitanje. Priča se o tome, da. Ne može, to mlađi, dok je klinac, ne može malo, ali... Ne možeš da okreneš, da. Nemaš vremena, ne ide. U stvari, ti sad možeš tu da ispričaš onu priču o Savi Miloševiću i koliko je on vremena igrao, koliko je on vremena imao za reakciju Aston Villa kada primi loptu, koliko igrači imaju sada. Eto, to je manje više
kako se menja, kako se sportovi zapravo menjaju, odnosno ubrzavaju i kada si klinac, kada si mlad, ti imaš vremena da lepo prebaciš i da igraš dva forhenda, ali kada se poraste, to jednostavno više ne postoji, ne znam, to bi Iva mogao da objasni sada i aerobno i na bilo koji drugi način zašto i kako, a to već kad si rekao da, Sava je ispričao da su to ta ispitivanja, istraživanja, da je dok je on igrao u Premier ligi u Aston Villi, da je u proseku imao 2,5 sekunde vremena kada primi loptu dok ne dođe u kontakt sa defanzivcem. A sada Mitrović, da vam je primio Mitrović, kada je tada igra u Fulama, pola sekunde. Dakle, praktično se 5 puta ubrzala igra u odnosu na to vreme. Tako je, Gejcu va, Bahuhacu da, odgovor na pitanje od prošle nedelje. Jesi se raspitao, nisi? Izvini, ko je? Polako, polako. Dobro. Šta bude kada u futbolu daš autogol direktno i slobodnog udarca? Pa ti si mi rekao. Šta sam ti rekao? Da je korner. Kad nisi mi ti rekao? Nisam ti ja rekao. On mi je rekao, on mi je rekao. Ko nas uči u sportu? E, ali ubiće me, pazi, M kamere 4K, M sam ga ovde sad, ono sam se pojel. Jao, izvini. Ajde, voz. Šta sam imao, imao sam. Vidi, da kažeš familiji da je volim. Nije mi on rekao. Ne znam ja nisam sigurno. Jeste mi, moj rekao mi stvari da on, ali još mi neko rekao, mislim, suludo, korner, brate. Pa eto. Korner, znači, autogol iz slobodnog udarca, korner. Bože mi se hvala. Imate li Reddit? Ne. Teniski subreddit je najmaloumnija skupina ljudi ikad. Reddit. Pa dobro, to je, da, to drži od ove Srene muži, jel' tako? To je njegov, ne znam. Taj, ja mislim da... Ne znam, ali mislim, nemam ga instaliran kao aplikaciju, ali znam da ponekad odem, jer mi ponudi, znaš, mislim, kada nešto bude, onda mi da sa Reddita neke... Mislim da se Reni može gazda toga. Možda. Ajde, ukucaj, molim te. I sad, ajde da samo završim konstataciju. Kad god mi se desi da uđem, zažalim za 2 minuta. A ne znam, nisam posećivao tu društvenu mrežu, zaista. Nemamo još mnogo pitanja, Viško, još par komada. Mladen Krasmanović, ja drugari, mislim da je bilo super kad bi mogli dovesti nekog trenera koji je radio sa nekim od naših igrača da priča o tom famoznom samopouzdanju igrača. Kako igrači igraju na trenizima i zašto ne mogu na mečima to da ponove. Jednom prilikom sam gledao trening Lasla Đereja koji 30 minuta nije izbacio loptu u aut, pa da. Pravo je čovjek ili pogodio mrežu, kao Nova kada gledaš u najboljim danima. Sve duboko uz linije, a za 5 dana izgubio meč od 100 i nekog igrača na turniru sa preko 40 neizuđenih grešaka. U pravu si Alexis Ohanian. Ohanian. Je. Jermen, inače, poreklom, je Sereni muži vlasnik Reddita. Pominjali smo Larry Ellisona i koliko je težak, koliko smo rekli, 130 i nešto milijardi. Znaš ko je trenutno u top 10? Po bogatstvu? Da. Bedno 8. mesto. Amerikanac neki ili? Ne, on. On je 8. On je bedno 8. mesto. On je bedno 8. mesto. Kakav slepec. Sramota. Kakav slepec. To je najjači, ne Meksikanac, Telekom onaj, meksički, a? Nije. Najjači je... Najjači je onaj lik što drži... što drži Tiffany... Sad ću da ti kažem. I posle kao ima gladnih po svetu. Bugari i Dom Perignon i sad ću da ti kažem. Francuz. Pa eto. I tu ti je Jeff Bezos, naravno, tu je ono standardno Zuckerberg i... Gates i tako dalje. Čekaj, što se ne nahrane malo ljudi, čoveče. Ima para, samo su loše raspoređene. Louis Vuitton drži. Sad što ti kažem tačno kako se zove lik? Pa sve, brate, šta nema, šta ne drži onda. Mislim, od te mode. Od prilike. Ajde ti dalje. Gazda, pozdrav momci, nadam se da ste dobro, pošto ste ovih dana radili udarnički, posebno Ivan koji celu noć čekao da stane kiša, da Lajević počne ponovo da igra. Takođe, nadam se... Da, Viško neće postati novi državni neprijatelj kao Topalko. Imam jednu primetbu za portal SK. Posle derbi u futbolu izašao je tekst o najskupljoj zvezdi u istoriji koja ove sezone nije pobedila jači tim od TSC.
par sati nakon toga izašao je tekst sa potpuno obrnutim naslovom i tematikom u kome se na zvona hvali, na sva zvona hvali zvezde, igrači i tako dalje. Nadam se da nije bilo nekih poziva iz vrha, iako sve miriše na to, jer Sport klub smatram jednim objektivnim medijem u današnje vreme i ne bih volao da je politika i ovde umešala prste. Mi na pozive od bilo koje strane ne reagujemo i to mogu sa sigurnošću da vam tvrdim. Tako da, ako su se desila ta razmimoilaženja u stavovima, u različitim tekstovima, to su samo različita mišljenja novinara koji pišu. Tako je, ništa apsolutno. Više. Apsolutno. Jer bilo je mnogo situacija kada je bilo poziva i evo, kada malo smo se zezali danas, ali i ja sam imao, takođe sam bio meta i kad sam bio na sport klubu, samo razlika između sport kluba i RTS je ta što sport klub stao iza mene, a RTS nije. To je jedino. Tako da, sigurno je ovo što ima. Da, sad šta se kome kako svidelo, ja mislim da je vrlo argumentovano zapravo ispod tog naslova obrazloženo šta, zašto i kako. Pa ne, ali vidi, to je stav novinara, lepo si rekao. Dakle, mi kao kuća nemamo jedinstveni stav. Nego naši novinari imaju autonomiju i slobodu da pišu ono što misle. Da, ali sam i čuo da su stigle jezive pretnje zbog tog teksta. A dobro. Čovjeku koji je pisao. Zato što ima muda. Što je apsolutno nedopustivo. Pa znam, ali ima muda, razumeš, tako da to je, a navedi mi novinara iz ostalih naših konkurencija koliko dobije pretnji tog tipa, znaš. Bernard Arnault se zove. Jel tako? Trenutno najbogatiji čovjek na svetu. Alal mu vera. Sale Peruđe Viškoviću, alal vera za komentar, evo vidiš kako, za komentar nakon gafa, majstorno izveden manevar. Da, dobro. Morao se čupam za, znaš. Hvala, Sale. Gejcu, va, bakuhacu, da, hejt za ljude koji ne razlikuju značenje pojmova Big 3 i Big 4. Big 4 je skup 4 tenisera, objašnjava čovjek sad, ajde, pročitat ću. Skup 4 tenisera koji su bili dominantni u jednom vremenskom periodu, a taj period je početak prošle decenije. Uvek se očekivalo da u polufinalima najvećih turnira budu Federer, Nadal, Mare i Đoković. U periodu 2010. do 2014. Mare je došao do istog broja slam polufinala kao Federer i Nadal po 12 i potpuno zaslužuje da bude uključen tu. Big 3 je skup 3 gota koji ne uzima u obzir kada je ko bio dominantan i tu naravno da Mare ne pripada. Pa dobro, da, da. To je tumačenje. Tumačenje je dobro, tumačenje je odlično. Problem je samo što se sa nekog istorijskog aspekta će biti konfuzija da li je ova epoha bila Big 3 ili Big 4. I uvek ćemo da to raspravljamo, ali to je možda i zanimljivo. Ali onako, uz čašicu, lagano. Uz čašicu sve zanimljivo. Bez hejta. Da, tako. Bez podele. Ivan Anđelković, čao kreatori kvalitetnog sadržaja, imam dva pitanja. Šta se dešava sa tako iskusnim igračem kao Marej pa ne koristi velike šanse koje mu se pružaju? Protiv Menšiku Dohije na set lopti promaši jedan od najlaših voleja koje sam video, a protiv Rubljova nije iskoristio 4 set lopte u prvom setu, pa nije uspio da realizuje forehand odlučujućim gemu drugog seta i tako dalje. Pa dobro, pazi, protiv Rubljova, sad će viš kopio da kaže da branim Rubljova, ali u ta 4 poena nije imao neku ozbiljniju otvorenu situaciju. Sve je to jako dobro zatvorio, poklopio Rubljov, tako da ne možemo te set lopte smatrati toliko jakima. Mene više čudi kako je dalje padao i odigravao sve tanje, zapravo Andy. A kad su već odigrali po dva meča na turniru, da li verujete da Sinner skida Alcaraza sa drugog mjesta, razlika je 535 poena. Vrlo moguće. Da, jako, jako mala razlika. U stvari, Sinner je u onoj live ATP trci drugi već. Gejcu... Pa izvini, polufinale će zapravo odlučiti. Ako dođe do polufinala, to odluče. Gejcu, Vabakuhacu, da, šta mislite o Sinnerovim pokušajima skromnosti poput u restoranu, uvek uzimam jeftinije jelo jer poštujem novac i posle osvajanja Australijan Openu nisam slavio, nego sam samo večerao i otišao na spavanje. Ja mu verujem. Verujem, ali ne znam, nešto mi to... Ide kupi Alfa. Onako, ne ide. Pa pričali smo već o tome. Nećemo Alfistima da stavimo na žulj. Verujem, ima takvih ljudi prosto. Mislim, takav je tip. Pa dobro, njegovi drži restoran. I on zna u principu koliko tu mora onako krvi da se prolije da bi se dobar ugostiteljski objekat vodio. Mislim da mu je otac čak i šef. Tako da...
zna o čemu priča i zašto šta naručuje, ali mislim da je možda malo i preskroman. Dečko, ti si to zaradio svojim znojem, svojim zalaganjem, svojim odricanjem sa svojih 10 prstiju. Uživaj malo u tome. Ok, ako ti uživanje alfa, ako ti uživanje da uzmeš jeftinije jelo, svaka čast, samo cepa. Ako ti nije uživanje da proslaviš titulu, na Davis Cupu si ga video, kao pazite šampanjac, ovo ono, pričao si već o tome. Tako je, takav je. I to je to. Dobili smo potencijalno novog protivnika u osmini finala, a to je Tommy Paul, koji je pobedio Ambera 2x6-4. Znači, po jedan brejkić i... Monfils je dobio 6-3 u trećem setu Norija. Evo, počeli su Rudy Fis. Evo, stižemo da gledaš Frica i Baeza, što si običao da ga gledaš. Pre nolet. Sabalenka dobila Raducanu 6-3-7-5. Ako smem da primetim, i to je bilo malo više mučenja nego što bi trebalo protiv Eme u ovom trenutku, najiskrenije. Tako da Arina i dalje se tu očigledno onako muči. Dobro, to bi bilo to, jel? Da, i samo Disasterdon pita još šta mislite, jel će Nole napisati C? A, zbog ovoga što je napisao Carlos. Da. Dajte, dalje. Za koga je on to mislio? Da li je Nadala mislio da stiže? Da, pa dobro, to se možemo da... Znaš, to je... Do sutra nagađamo. Imaš prezir. Pozdrav imam za hrabre doktore kardiohirurgije u Kliničkom centru Niš koji su se ponovo izborili sa raznoraznim monstrumima i izgurali svoje da pomognu ljudima kojima je pomoć neophodna. Sad, naravno, moji pozdrav posle ovog Ivanova će biti toliko bedan da me sramota, ali ja pozdravim sve one koji kada daljinski prestane da im rade, vade baterije i onda... I vraćamo, pa će da radi još malo, nema veze, opet ćemo da trljamo. A samo zašto nemam rezerve, nego kao daj. Ma imam rezerve, mrzim me da ustavim se, lo čovječe, znači dušu im izvadim, dušu trljaj, vrati nazad. Iako se mučim da izvučem, znaš ono, nemam nokat, pa moram da tražim nešto sa čime da izvučem baterije napolje, ali izvadit ću te, istrljat ću te i vratit ću unutra, hvala. Znači, nema šanse. Prebacit će još koji put. Tako je. Vidimo se u ponedeljak, a vi naravno... Subscribe, like, zvonce. Samo naprijed. Hajde. Hvala vam, ćao.